7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zrupi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i hranu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, ja sam ti sezona. A ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Jej! Petak, šumadijski rock'n'roll, egzite moj, to je život, oj. Oj, širok osmeh i zlatan zub kraj Morave disko kluba. Ajoj, ljudi moji, kakav smo mi imali ludilo, crazylo, medilo, pa šta se nama sve izdešavalo? Pa kako su imali nas smo udar, svetske bure i popravljanje semafora ispred zgrade. Ne, instalacija semafora. Instalacija semafora. Da je to, kopanje, ne znam šta, ali juče nismo imali struje, zato nismo mogli da nastupimo. Naravno ljudi su nikad srećniji nisam bio. Odmah kako to leglo, dobro. A bilo ovi, da ti kažem, kao da su i dalje ima nevernih toma koje misle smo mi izmislili. Da, bre, ali ovaj radi se o tome da se sinoć kao da su recimo, kao da su recimo, ajde da se da pomislim da mlad, kao da su mladom Michael Jacksonu dok je još bio crn, ovaj javili da neće nastupati u nekom mjestu gdje Ku Klux Klan ima jaku podružnicu. Pa, tako. Tako ma, ne iz istih razloga, ali sam se isto olakšanje sam osjećao. Olakšanje je ogromno bilo zato što tako smo mogli se opustimo u četvrtak uveče. Ovaj, ja ne znam kako se ja uče se zahvaljivao. Znači, u sredu uveče, izvim se kao da je četvrtak. Otišao sam u Uspensku crkvu i zapalio sveću. E, ne, i zapalio je. I zapalio sveću. Toliko je bilo. E, ne da mi je ovo, ne znam koliko mi je značilo ovo juče. Znači, a kako ne, ne znaš šta. Ono. Kod da sam dobio veliku čokoladu sa lješnjacima. Ne, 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 ono je bilo toliko lepo. A znaš što, jer sam nekao, kad sam otišao u komisu krevet u tri noću, u sredu uveče. Kao da je sam, petak. Slušaj, da sam bio kao, neću da izlušio sada koje ovo stepen napaćenosti. Neću da isključim alarm, hoću da me probudi pa da ga onda isključim. A, da, osjetiš to, to lepota. Taj osjećaj ću da... Jeste, to je milion dolara. Pošto onako alarm namješten da ga sezonski pališ i gasiš. Znaš, ono kao dobar za sve radne dane. Da, da, naravno. E, toliko sam bio kao, e, onda ću da se trgnem, pa ću onda da nastavim da spavim. Ja sam se frezenkovao tako da, da je alarma mogao da svira do beskraja. Jednostavno, krenuo sam ranije, što bi se reklo. Krenuo si napravio ranije, učeš ju napred. Klasičnu grešku sam napravio, krenuo sam ono u pet popodne. Nije to klasična greška, to je metod. To je radost, jedna velika, ono kao, je, konačno idemo na zezanje. Tako da, sam killer se promatrao, dobrano namontiran, pa ne mogu reći baš pa, da sam bio. Si veći fan nego što jesi. Pa ne mogu da kažem da sam bio baš subjektivno objektivan. Da, i objektivno to se kaže bio sam veći fan nego što jesam realno. Uf, da, da, više ti se dopao bend nego što bi da si ga gledao. Ja kažem više mi se dopao kurus mi se dopao najviše. Kurus mi se dopao jako i još neke lepe stvari kao što su recimo ne znam da si probao u multitarte, u kojoj, by the way, radi za Exit, to je bila moja najveća sreća. Pametno. Znači, ali je, izbacili su slani program i onda sam se nazuvačio nečeg što se zove kancona. Jako je smiješno, pošto ja vam pitala, hoćete kancona, ja sam očekivao da će radnik početi da mi peva. Znači da, e, baš sad će da iscepa kartone. Evo, baš sad ću da ti spremim ovu klopu. Tako da je bilo odlično, odlično ždranje. Ne, ne. A i killersi su bili dobri. Killersi su ponkidali, što kažemo mi, jer apsolutno su razbili, bile fenomenalno. Bugarski best of je odsviran od početka do kraja. Izgledate Branko Cvejićan in Brandon Flowers. Branko Cvejić. Izgledate Brandon Flowers, pogledao me, pogledao u jednom trenutku, pogledao ja mu mahao. Veliki je Branko što gleda na nas. Ja mu mahao, mogli smo malo da odvrnu jače razglas, to nije do benda, to nije do benda, to je do tamo nekog razglas. Izgleda da neka baba došla pa stišala. A ti si juče izginuo, ti juče nisi posjetio manifestaciju. Kad si mladi zezaš se. Jeste, kad sam išao sam na Jesus Mary Chain i prekjuče, i juče sam zaključio nešto. Mm. Ima nešto u Exitu što uopšte nema veze s količinom ostanka tamo i brojem odgledanih bendova i svega. To onda se popneš, pogledaš jedan band kao što sam dva dana zaredom radio i da crkneš kao... Znači, to nema matur. Veze s Exitom. Matorost. To nema veze s Exitom, ima veze matorost. Sa tvojim ono, nekretanjem. To je jedna nisam stvar. Nisam imao, sad sam još i u kudi kamo, ono, u kondiciji kako sam inače. Znači, a sve jedno, to jedno popeti se, odgledati jedan bend i sići dole je za mene postalo... A maturi smo ljudi. Mare smo maturi. Nije meni druga stvar. Meni gledam ta, onu golu omladinu. Da. Ona lepo, bre, čoveče. Znaš ja nikad nisam bio tako lep? Prosto nisi nikad bio lep, zašto nikad nisam stavljao ove svetliće rajfove u obliku da. Rogova? Da.
Dobro. Ima tih stvari što zašto nerviraju. Ja kupit ću ti ja večeras. Pa nemoj mi kupit. Kupit ću ti večeras za Street of Dreams. Nervira me toliko. Just na Streets of Dreams, na Demdima. Večeras Demdima. Večeras će da bude, večeras planiram duži ostanak. Ja. A sutra uveče će da bude baš dobro. Večeras ako me vidite da povraćam negde, pomozite mi. Eto, to je jedino što mogu da kažem. Sjetite se da će vam trebati ujutru u ponedeljak i nemojte me ostaviti da virim gujicom iz kante za smeće. Eto, šta ima? Podignite me i očistite me. Molim vas. Evo poruka ko hoće, pošto se nakupilo. Volim, volim ovo svoj... Volim tvoj drsko dobroveče. Volim sloj naših slušalaca, careva, koji su na internetu, pošto naš jedan preko interneta može slušati, koji pritom ne znaju šta se na primjer zašto juče nije bilo mi kako da. To mi jasno, ja sam kontao da ljudi onako da svi koji imaju internet imaju i bar ili Twitter ili Facebook ili Instagram, a ima dosta znači ljudi ovaj i to je na neki način uspjeh koji ovaj samo znaju daškomlađa.com da ukucaju i to je to za njih to je ostvar to je to volim a to je ovaj Skin Deep može Stranglers odlično eto su bili Stranglersi i Skin Deep. A mi nastavljamo naše putešestvije ka petku uveče. Kakva trrrr, jutarnja pesma, svaki čas za napretlavanje. Mogli ste od 7 do 8 imati emisiju. Kako se zove ova vrsta sadizma? Pa to se zove... Koja je to tačno vrsta zove... uživanja u tuđoj patnji? To se zove, usta sam ja ima da ustanete i vi. Dakle. Čisto da se, ma, da se mučite. Sad kad imate struje, sad smo vam opet dobri. Da, jedino kad imamo struje. Jeste. Topli zec od negdje. Ja sam nešto razmišljao ovi. Da li postoji šansa da ja donesem ovde neki kumulator, pa da privučimo da imamo kao backup varijantu za slučaj da nestane struje. I Grega da kupimo na dizel, potrujemo cijelu zgradu. Ono. Zašto Grega samo ne, kumulator običan? Kumulator da povuče ovo sve. Ne, može jedan akumulator garant. Kumulator da ti izvuče ovo... Da tera dva kompjutera i ovo... Dva kompjutera, ovo. Miksetu, modem... znaš koliko mi struje jedemo sad trenutno? A ne, jedemo baš tako puno. Jedemo, jedemo. Ne, biti to, to moram... mora biti onaj tenkovski ruski, zbog kojeg ja nemam hrskavice na rukama. Pitat ćemo nekog ovaj, koji je električniji od nas, da nam kaže nekog Teslu, kaže, ako ima ili Pupina. Slušaj našeg vernog slušalca iz Sučina, ja sam jedan od tih, imam ovako Daško i Mlađa, N1, Peščanik i državni posao. to je za njega internet. I ne treba preko više. Toga je preko. Šta će ti više, preko realno toga. Nema potrebe. Realno šta ćeš više. Evo, evo možeš Kejsića malo i Newsnet. Evo neko ko danas kaže ima polože glavni predmet u 9 i kreće na DM, tako da se malo jedno kratko... Ajmo. To ti je dosta za šesticu. Ovo je devetka. Misliš šestica naopako. Da. Pozdrav od Brnabićke Daško. Gledam upravo nastup Nastića na Dance Areni i pitam se da li je to zaista muzika ili smo odgajili mentalno nedovoljno razvijene generacije. Jojojojo, kad vidim... Nemojte nas i Dance Areni. Ne, nemojte znači, me uopšte. To je jedno vrhunsko nerazumevanje, mi to ne možemo da shvatimo, a ne bismo da budemo... Matori ljudi koji džangrizaju, inače... A ćemo ih raditi, a ćemo kažem, sad ćemo gaziti po tome. Najbolju stvar. Sreo sam Narka Mastića, joj, najbolju stvar kad smo već kod matori DJ generacije... Sa DJ Markom Nastićom. Kad smo već kod matori... Ti još razmišljaš bolje, nemoj. Kad smo kod matori generacije koje ovaj, ne razumeju mlade, kako sam bio zahvalan jutro za Sniper Dedu. Ne, šta je Dedu? Ja sam radio jutro, sada sam bio tako pogup, pošto sam dopedalo sam ovdje, naravno, i polu, onu, polu snu. Ja sam krenuo, uspio sam da vežem, kad sam vezio, baj se vezu sam onaj, ono, za lanac. Za vezivanje, da. Sam vezu isključio samo za saobraćeni znak, a nisam ga pravo... A bezbic, i deda rekao. I deda koji je stajao pored i čekao semafor i rekao, nisi ti to dobro vezu, proveri. Kako cari, pazi, ja sam ono 30 cm udaljenosti, ono, oči od lanca, nisam primetio, jer sam... I deda kaže, aj ti to vidi, kaže, nisi ti to dobro vezao, neće, ukršće ti neko bicikli. Kakav deda kralj. Kako ste, jer... Hvala vam, deda. Ja stvarno, ja vezao čovjek, ja vezao znak i kreo da kreo. Aj, ali znak ne bi ukrali. Da, ali, ja sam jutro svi isto imao Sniper deda moment, znači kasne ovi sa novinama, a deda kojeg znam, inače svako jutro pre mene uzima novine ili tu negde iza mene, stane ovaj, diše ili, ga, ili ja čekam njega da završi, deda stoji i sad čeka, vidim ja nešto se on u motap oko prodavnice, ne znam šta je, nisam shvatio, uđem unutra, vidim nema novina, izađem i ja sad s njim da se motam i stižu ovi momci, mladi voze ovi, one pres kombi, izlaze, iznose, a deda prvo što je rekao, ste zaglavili na egzitu, sinać. E, tako. Tako. Ste bili, kaže, tek viš razgovor odmah, nije neko uško ono mrš deda ne. U materinu, ne, nego, nego uško, nego, ma bre, nismo do dve, dva, do dvojke, trojke bili. A ja nisam. Kao, i kreću, topli razgovor, znaš, možda tako, nema ne. Dedu, možda je kao ja, mlad, meni bez ostao. Kad sam dolazio. Mlad je bio kad je ostao bez dede. Moguće. Znaš, ono i kao će da priča. Dedstva, da. A deda ide okolo i samo pita. Grad se čuje sada, to, uvijek sam se pita, kao krenuo sam i se čujem Dance Arenu. No, kao 6.20, ja pedalam, nije mi ni do čega, slušam tuk, dz, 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 dz,
od gore i onako mi mislim, Bože, kako mi drago što postoji neko gori od mene. Kako izgleda taj čovjek koji tamo drnda taj, mislim, on sigurno stoji pored USB u takvom tog razlogu. Tog boli u ovo što je. Ali mi nekako kao je, dobro, ovom čovjeku je težo. E, u 6.20 si morao da utakneš... Kontent, to je neki kom nisu ni platili. U 6.20 si morao da utakneš USB u obe rupe. E, znači, ko nije stigo kao, da, da... Još 25 tabletičara mu polivadi pada tamo ispred, ono sunce izašlo, već ono nije prijatno. Ali pomisli kao, a, nisu mu ni platili, gledam taj 625 divnih honorar. A, ba, taj, za taj radi za ulaznicu. Ono. Da, da, da. Taj radi za ulaznicu neki. Ono. Ma taj se pope tu, pošto je iskopao pogrešan ovaj, štek od nekog lika od prošle godine. Pa se ga nagruočio i sada mrda. Alo, čekaj, čitam malo poruku. Ajde. Da ne bude da jutarnja prozivka nije bila ovaj, tradicionalna. Kaže, kako je juče išla muzika ako nije bilo struje? Muzika ide sa servera koji se čak ne nalazi ni u Novom Sadu. A nego, mi radimo iz inostranstva ne, zvani, zato ne nezvanično. Mogu, zato nam ne mogu ništa osim onog što nam mogu. Da nam iseku struju. Da nam iseku struju. Pa onda ovako... Ovaj... Isplati račun! Nemoj da mi opet seču struju! Sanjao sam da Daško VIP gost iz glavne bine zabavlja svirajući na fruli. Ne, I to kao, kožni mlađi. I to pesmo iz vrata, iz Gustavog osmeha, ali ne sjećam se kako ide pesmo. Ovaj, nadam se da ste pohitali na bicikle lagane, nema više restrikcije, čujemo se na podcastu. Ne, nema, ljudi, e, slušaj, vreme je takvo za vožnju bicikla da se ja daš autom. Odlično je. Da, dobro ti, zgažujenation ti je potrebao. Slušaj, zapis je iz Malina, mudrosti naroda zapadne Srbije. Lepa Lukić je strastveni kockar, onu malu iz pesme Ja sam tvoje nasledice dobila na kocki. Arkan je živ, živi ispod cecinog benzena na Kipru, ona često ide tamo da se viđaju. Nema posla za nas medicinare, ali dolazi bolje vreme. Svi oko Vučića su lopovi, ali on je vredan i pošten, izborit će se. Naravno. Meni je Ana Brnabić sestra od tetke, sljedeći mi posao. Red ličnih iskustava, red politike, red jet seta. Kao neka internet radio emisija. Pa koliko je kaže, dobro. Semantičan. Pa, se, pa malinarenje je majka, bre, čoveče. Bilo kako kolektivno branje nečega, to je divota jedna. Kaže, evo je poruka koja nije se sklopila, zato što je... Ovaj, zato što je ne sklopiva? Ne, nešto, neko je napisao poruku iz jedno 600 delova, pa nikako da se... Kaže, nevjerovatno da on sada nemate Nikšić koji je tamno ohlađeno, sramota. Mm. Inače, veličina kokica od 50 dinara ista kao u Valjevu. Ovaj, dakle, veće nego u Beogradu, malo veća nego u Kragujevcu. Mm-hmm. Ovaj, sve devojke u Novom Sadu nose rimljanke, duboke, duboke do kolena. Jeste, nemojte da zaginete noćas, da električar vas i dalje popravlja. Ti... Ljubi vas Midž. Jel voliš ove rimljanke te? Ja to kad vidim... Pa, te nervira ili ti... Super mi volim te rimljanke, ali svaki put kad prođe cura u tom je kao... Dođi mi, jednu ću zaustaviti kad budem ako bio deda. Koliko ti treba vremena? Koliko ti treba vremena da se to zapertla? Da. Pa ko skinsu ono da stigne na koncert ritam nevima. Da je to muška moda i da sam ja pod poput utice. Mm-hmm. Ja bi se dogovarao sve sat i po vremena kasnije s ljudima gdje se nađemo. Naravno. Tako mi izgleda ono kao, juko, sam stavio. To je 5 minuta iza tebe, tako zvani. Papirom stavim, što 2 sata iza tebe. No. Stavim nogu unutra, onda kao, kuda dalje? Kuda dalje? A nije ono. Pertla se, to ne znam kako ima, znaš, nije to sad baš da je tako komplikovano, da uzmeš pa da ih praviš iz početka. Mislim da ono, meni izgleda kao kola, Kolariću Paniću. Izgleda da je Kolariću Paniću, ali nije tako. Da. Ove, šta još imamo ovako? Kaže, dobro jutro, ste vidjeli Zoranu s ružičastim šlemom. Vidjeli smo preslatko. Šta je Zorana Fura? Zorana Fura, nastavnica. Nastavnica ministarka. Ne. Zorana ne nabavila rozi šlem za obilježenje gradilište. Kako slatko preslatko, baš. Pogledajte turski dokumentarac o macama Kedi 2017. Ti mlađi da promeniš mišljenje, a ti Daško da se nauživaš i stopila sam se od miline. Topla mačija priča. Nemam ja ništa protiv mačaka, samo kažem da ih se dalje plaši. Da li ste vidjeli da Goce Tržan ima koncert u Centar Tržan početkom sljedećeg mjeseca? Pa gdje im, gdje drugdje? Ono. Svi koncerti su se prebacili u tržne centre ili na trgove. Ti još spavaš u navici u Killers Majci i Glinarice sa Daškom i Mlađom. Lepo je napisao lik na Instagramu, rano ste naučili Feđu da piše. Aha, ovaj... Da, to je povodom onog što je Daško uslikao. Jeste, naoglasni dabli. Naoglasni dabli, ljudi. Džabe sve, kad bi vam klima pojela najviše struje, odustali biste u 7.15 i odšli na stranu. Tačno. Da, da. Tačno, propagirate drogoštvo, pljujete po najjačim drogošima koji su duše exita, oni državaju exit, igrajući u prašini do 9 ujutru, posle zaspu u kakvom lepom hladu neke kante za smeće. Da. Nije nego smo matori, počinjemo i da budemo snajper dede. Znači, ono, hteli, ne hteli. Najbolji topli ljudski moment. Sad su nas sudarili palčevi ispod stola. Ovo je bio teški seks. Da. Šteta što ja tebi prenio fungus, a ti meni atletsko stopalo. Ali dobro. Važno je da kruži kapitan. Daj petaka. Važno je da kruži. Nogama. E, ali ljudi su čitao, e, kako sam bio poznat na egzitu. Kako sam bio poznat. Kako sam bio ćelav na egzitu. I debel. Ne, najbolje je bilo juče bio... Ja sam bio isto poznat, ljudi se slikali sa mnom. Še, juče bio moment najbolji. E, gde ste prepoznali? Jesus, Američan je bio jako, kako ti kažem, bio onaj moment kada se
Ne su na žurci, kad ne kažeš nešto najglasnije, najbezobraznije, baš u tom trenutku prestala pesma. A, pa to si ti kraj za to. Bio moment kad idem ti ja sa Jesusa i Mary Chaina mm-hmm. i gruva muzika s razglasa. Međutim, u jednom trenutku bilo baš bilo prestalo u trenutku kada je oduševljena slušalica, pozdravljam prilikom anonimne, ne znam ja. Koje, ove, je pritrčala... Daško! Daško! I ako prilazi, onako na sav glas okolo bi svi kaže... Pa ti uopšte nisi uživo debeo. Jej! I ja kao, wow, hvala ti. A to kad je stala muzika, je rekla. Pa ti uopšte nisi debeo. I ja kao, hvala, valjda. Pa nisi, ti si... Ti si čovjek koji je bio debeo i to mu je ostalo zalepljeno do kraja. To je tako, da. Ostalo je zalepljeno stomaku do kraja. Nema veze, to što je debeo Hrvatski dalje. Poznatost vreba naša iz svih uglova na egzitu. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program za cijelu obitelj u Hrvatskoj. Moje ime je Domagoj Mirka. Moje ime je Domagoj Mislav. Vi pratite Daško i Mlađu. Vi pratite Daško i Mlađu. I ovo grmljavina i nemaš grliti osjećanja sa albuma Dajte mi još samo jedan gram. Apelujem na američki narod da zbaci predsjednika Trumpa i omogući da dolar ponovo ojača, jer ovo se izdržati ne može. Ne, i dinar, pazi, dinar jak. Da, pa, da. Mislim, loše vrijeme za nas uvoznike. Čuti bre, dinar jak, ovo je nevjerovatno kako je ovaj, sve... Da, a stvarno prvi put mladene u životu, prvi put mladene da svetska politika i kretanje na svetskim burzama utiče na naše bjedne živote. Pada dolar, a mi ne možemo da skupimo sve. Baš je ono interesantna ove stvari. Znači da ti kažem, znači nećeš ići u Čanj, nego ići u Petrovac. Tako, to je razlika. To je razlika. Zbog toga, zbog kursa dolara, evra. Hoćemo mi, mladene, laganček sam nije što kažu porukice. Ma ima porukice. Jeste, Daško uživo, nisi debel, ani ćelav. Da. Svi moji drugari iz gimnazije su došli na exit zbog dance arene. Pa naravno. Tako da, kad se god pitaju, ili to pitaš, idem na ovo i ono, je li to neki rave? Nema, dance arena je... Video sam Narka Mastića kako fura sa svojim brkovim tetovažama. Mm-hmm. Prošao pored mene, ja pomislim, čoveče, eto, DJ. A faca, pa ti vidiš kako to ide. To je nešto mlade što ti ja ne možemo uopšte da skopiti. Ne razumemo. To je tako nešto što nas mimo ilazi. Znaš, da, nema. Nemaš bolje, kako ti kažeš, nema bolje nema gitaru, a plasira karu. Ne, evo, prilike, moj to pod jedan, a pod dva. Nema uopšte bolje, da li postoji bolji primjer, živi primjer, to ti ima, znaš ko gori, Instagram reality starovi su, ono, i YouTube to starovi su jači. Da ćeš bolju sliku našeg nerazume. Da. To ti kažem, to tek ti i ja silazimo niz tvrđavu, milion ljudi se penje. To ti je slika. Jeste. Mi idemo dole. Ne razumemo to. Znači idemo dole niz praznu džadu, ono za izlazak. Ne razumemo. To kad mi idemo kući, mladi dolaze na exit. Ne razumemo, ali i ne poštujemo. A mi još siroti, mi ih dakle ne razumem i ne poštujem. Ne poštujem. Neću da razumem, i mrzim. Ali kao silazimo dole, oni idu gole. Tako, još mi to idemo kao dole misleći, ja sam zaglavio. Ja sam zaglavio, da ovi tek idu sad, ono u dva sata kreće to. Tek nabavili tablete za tancovanje, što bi rekao porno lava, da, i idu gore. Ono. A mi ono kao popili tri piva i mislim, a bože, mi mladi, a šta radimo? Možda budem imao i za kuruz. Moram prestati ovako ludo da živim. Ne, kao stavit ću masku, ono smeta mi prašina, ono uzet ću berodual i ono, idem kući moram da prestati idem kući da se otkačinjem. Idem kući da izduvam zemlju iz nosa i da spavam. Idemo napred u prošlost. Ajmo u prošlost, kad smo razumeli mlade. Dogodilo se na današnji dan. A ovo je Žikice, 7. juli je 188. dan godine, do kraja godine ostalo je 177 dana, pa da. Za početak ajde da iskoristimo što je sad bio exit. I što exit u toku, brate, i što će biti, gdje ćeš za najluđu noć? Upoznan sam neke strankinje. Opa. Či, znaš kakve su strankinje? Ju, brate, znači. Zaostro u kampu sam svaku noć, pa u exitom kampu sam svaku noć drugu šmekavo. Ne, znaš kakvi ima mlađi, znači, ono, skonto sam, znači, ono... Znači, došle razuzdane... Mi nisu dale lažni email i, lažni broj telefona, i ćemo kod njih za ovu godinu. Odlično. Biće super. Odlično, istorija počinje 1585. godinom. Kad kažem strankinje, mislim Rumunke. Da, nije se to bitno. Pa nema veze. A baba je ovdje iz Bele crkve. A nije važno tamo. Iz Araca. 1585. kažeš, a? Mm-hmm. Yes. Pod pritiskom katoličke svete lige, francuski kralj Jan III. Izdao je nemirski edikt protiv Hugenota. Znači, preteskali katolici da se Hugenoti nogiraju iz Francuske. 1807. u Tilsitu potpisan mirovni ugovor kojim je završen rat Francuske i Rusije. Jako važno, isto pitanje u istoriji. Čekaj bre, kako? 1807. Kada ovaj tek 1812. stigla. Pa nemoj stani. A nije poštovo, da. Ne, nije. To se dešavalo u... Pa znaš koliko to trajalo? To se dešavalo u etapama.
prvo bi Napoleon onato pa bi napravio mir, pa bi ponovo krenuo svoju vojsku, pa bi opet napravio. Kako Hitler pre Hitlera. I tako je radio stalno. Da, da, kako šta završi, kako iskuje 100.000 mačeva, on malo ne poštuje, pa kad pa, se otupe, išlo, kad se istupe mačevi, opet malo poštuje, pa onda opet. A 1815. Savezničke snage ušle u Pariz nakon abdikacije Napoleona. Jedan jako dobar deo ovog Tilzitskog mira. Napoleon se obavezuje da neće progoniti Crnogorce zbog njihove borbe protiv Francuske. Da, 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 to je jako zanimljivo. Kakav fuck. Pa zato što tada kakvi su Crnogorci faci. Tada su Francuzi, ovaj, Francuzima dopala Boka Kotorska. Mislim da to već bio kraj toga, ove 807. Nije, 807, šta hoćeš. To je tu negde, a? Od 807. do 815. Gleda, 10 godina, koliko su bili Francuzi tu, tako nešto. Da, da. 1815. savezničke snage koalicije protiv Napoleona ušle u Pariz nakon što je ovaj završio karijeru totalno. 1898. SAD anketirale Havaje. E, anketirale i oni rekli hoćemo s vama. Hoćemo s vama. Zapravo nisu se baš puno ni pitali. Da, ja hoću sa vama. Tako je. Su rekli. 1937. sukob japanskih i kineskih trupa kod Marco Polo mosta kod Pekinga. Mm-hmm. To je takozvani drugi japansko-kineski rat. Rada. Odnosno, to je početak drugog svjetskog rata što se tiče Azije. A nije od Manđurije, 33. tamo kreće pa, da, ali, Japanci su 33. krenuli što... Kinezi taj to smatraju početkom drugog... Jesu oni imali kao... No. Ovo je za njih... Ovaj, početak drugog svjetskog rata jer je ovo Japan valjda uradio kao deo koalicije međunarodne ove pa, fašističke. Pa pojma iskreno. Fašističke. Moguće. 41. Žiki zašto je 7. jul bio važan u prethodnoj državi? Jeste, što je to dan, bort, dan ustanka u Republici. Dan borca bio četvrtak. Dan četvrta. Ustanka je u Republici Srbije. Ustan, dan ustanka naroda Srbije. E. Žiki Jovanović Špancu ubio dva žandara u Beloj crkvi i počeo ustanak oruženi protiv okupatora nacističkog. Da. 1963. Hrvatska gerilska... Kažu ljudi da su žandari bili naslonjeni na biciklove. A. I da im je on izmako bicikla, oni pali. Zabole me. 1963. Hrvatska gerilska skupina Tolić Oblak ušla u Hrvatsku. Ju, čekaj, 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 zar to nije... To je li to bila operacija to... Fenix ili nije. To pre toga? To je pre, ako je 60 neka. 63. Ja mislim da su ovi ušli... Hrvatska gerilska skupina. Čekaj, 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 čekaj. Znači, Brisan prostor i 70 neka. E sad to ne znam tačno. Brisan prostor i 70 neka. Kažu da je ova serija Brisan prostor pozajmila zapravo iz, kombinovala dva serija koju su mi gledali, to kombinovana dva neka ustaška upada iz emigracije. Jedna je ta operacija Fenix koja je najvećim dijelom, a da su je pridodali ovaj moment iz jedne druge akcije gdje su ovi pokušali da zatruju valjda vodovod. Ili tako? E, to je taj moment kad nosi u kenguru ili koali, gdje nosi? Oblo, mislim, jako dobro, ja gledam nekad kad sam jako mazohistički nastrojen, onda gledam te revizionističke video bljutine od četnika i ustaša iz emigracije. Ustaše proizvode više toga jer valjda imaju više vremena i više love i više ovih kompjutera za montiranje i onda gledam tu alternativnu hrvatsku povijest ovaj, kakvi su to junaci bili, kakvi su to ono, a to priča o tim toj ekipi neki, da, trash emigracija da, dokumentacije kriminalci koji su ušli da prave trash dokumentacije iz emigracije koje su ono tako naše ono ne znam kako lupetanje. A da, junaci. Ali pokušaju tih, to su baš Vuci Batine teške. Naravno, da su tih bitangi naprave heroji. Ono. Naravno. Pa onda neko ih prevario da ovaj, mogu da urade nešto. Da, da. 1969. godine Kanada je službeno proglasila francuski jezik jednak engleskom jeziku u saveznoj vladi. Jeste. Iako pa, samo jedna zapravo provincija, ali dosta velika Kanada ima ovaj veći. Dođi na morski Quebec. Dođi na morski Quebec. 1978. nakon sticanja nezavisnosti Velike Britanije proglašena država Solomonova ostrova. Mm-hmm. Pa 87. godine najmanje 46 Hindu su ubijeni u napadu na dva autobusa za koji su sumnjičeni Siki teroristi. Da, a bok te koliko to traje. 1991. je usvojena takozvana Brionska deklaracija o mirnom rješenju jugoslovenske krize, kojom se vlada SFR Jugoslavije obavezala će pomoći JNA iz Slovenije. Mm-hmm. A Slovenci za uzvrat demobilisati svoju teritorijalce, one koji su prerasli u armiju. Da, da. Imamo u Jemenu... Početak kraja našeg bezbrižnog detinjstva. 1994. u Jemenu okočan dvomjesečni građanski rat, a 1995. u Beogradu otvorena prva podzemna železnička stanica, koju neki greške zovu stanice metroa. Čekaj, radi se stanici Vukov spomenik, dobro, koja je samo podzemna stanica obične železnice. Aha. Beovoza. Pa onda ovako, 2000. planuo tiraž Harry Potter. Planuo je dva komada. Ceo tiraž knjige Harry Potter i kamen mudrosti, ne, Harry Potter i vatreni pehar. Četvrti nastavak avanture Dečaka Mađioničara, da, rasprodat je u pretplati pre nego što je izašao iz štampe. E, 2000. godine se ova John Rowling... J.K. Rowling se napatirala. Ono tu se razvalila. Od kad je vidjela da je sve otišlo. Od krenula da maže debelo. O, to je krenula da pali ono cigarete novčanicom od 100 funti. Ako postoji novčanica od 100 funti. E sad ovako. 2005. ovog se sećam u teroristički napad u Londonu poginulo 56 osoba. To su bili oni ovaj kombinovani napad. Ja se dobro sećam da smo mi to, te godine 2005. smo nastupavali
Gdje? Na Exitu, i to je bila ono posljednje što smo čuli prema što smo popeli na Explosive Stage. Aha, tog da, dana. Da je u Londonu bio napad. Da je u Londonu neko veliko sanje, kao šta se dešava, nema pojma. I onda smo to... Ovi su se dizali u vazduh, nosili neke rance na leđima. Počinio je Exit, da, sećam se da. Te godine. Ne, ovi, kad smo kod... što nešto malo istorije? Pa malo istorije, malo istorije na sedmi. Žurili smo, preletao si preko 7. jula koji je bio... Ako važan događaj, kad smo bili klinci, a nismo pričali, ja se radio taj dan, jeste. Jeste, to je bio radni dan. Aj se i dan borca i 4. juli se radio. Jedan i drugi su bili radni dani. Da, to bili, da, nije bio ovaj, da se ne radi, da se ne ide u školu. Dobro. Ja se dobro sećam svakog dana kad se nije išlo u školu, tako da bih ga zapamtio. Slušate Daška i Mlađu na ultra kratkim, tankim i mekanim talasima. No, mob, ovo je Grand Hartov. Projekat. Četvrti ili možda je bio neradni dan, ali smo u to vrijeme bili na raspustu, pa nemam osjećaj da je bio neradni dan. E, vidiš. Da, vidiš, četvrti ili dan borca. E, to je bio savezni praznik, a ovo su bili republički. Mislim, svaka republika imala svoje. Sećam se da je... Da, 13. juli. A sećaš 11. oktobra. To je bio... Makedonci. Mi smo kasnije kod njih to stiglo. Ove, kažu, julu se svakako nije išlo u školu. Pa da. Ove, dobre stare vremena kad su kozaci pili vino u Parizu. Održavali red i mir, bilo i ponovilo se. Kaže moćni par. Moćni par. Slava u palanki, bok te. Ove, ja sam dugo mislio da je to bilo u Beloj crkvi u Banatu, vrhunska zabluda, pa ne, nije u Beloj crkvi dolu u Srbiji. U Beloj crkvi u Banatu nije se pucalo, do 48. E, kaže, vaša... Kad se Rusi i ne Rusi pohvaljali između sebe. Slušaj, slušaj, na današnji dan vaša slušalica napunila tri banke, e pa srećan mi ljubilarni, ajmo na prasićinu. Bravo, život počinje u 30. Ste vidjeli porno Lalu na Sexidu, pitaju ljudi, pregazilo se vreme, matorci. E, a ovaj, kad smo kod naših slušalica, u petak sam uspio da, mislim, to više nije uspjeh sad, već normalnost, podigao sam paketinu od naše slušalice Jačima. E? Ovaj, da vidiš, Mići i Jačima. Mići i Jačima, dobili smo, ovaj, Mići umeđu vremenu napustio duo, ostaje samo Jačim. Jačim. Mi smo jako lepo uremljene ručne radove crteže naše slušalice. To će dođemo da pokačimo, samo da ja jedan dan dođem s kolima. Dođi s kolima. Kako je dobro upakovala. Ja sam, znači sam u jednom trenutku pomislio, pošto sam ovaj, na slušalicu smo na ovoj švicarsku. Pomislio da su bombonjere. Švicarsku britu. Da su slike. Ne, nego kao, stavila ga ono, ja mislim da to kutio od VHS video rekordera. Ja sam otvarao, bila jedno, kutija, pa red onog mekanog, pa kutija, pa red mekanog. Mislim da neko, znaš, neko ima toliko vremena da zezza, pa da će na kraju da bude milka od 100 grama unutra. Mislim da će biti milka od 100 grama u sredini. Ne, ne, međutim, ove slike se jako lepo, jako, jako lepo to izgleda. Ove, moramo to da pokačimo ovdje, super će izgledati. Taman posle, kad se sveži, vratimo sa odmora da imamo taj sve novo revampovani studio. Da, mladen ima kom su rođeni. 1752. rođen je Joseph Marie Jacquard, francuski pronalazač. Ne znam da li znaš šta je. Šta je smislio Jacquard? Da. Ne znam, ali je Joseph Amstel. Kako ne znaš, pa takmičenje Paris Jacquard je po njemu. Da li znaš da je 1800... Javno prikazao svoj automatski razvoj sa revolucionarnim tehnološkim momentima. Javno prikazao svoj, tačno. Da, da. 1834. rođen Joseph Angster, graditelj orgulja. Ej, znači, ti daš tu da praviš neke svoje orgulje. Ti si pravi orgulje, čovječe. Skupio ekipu pa pravi orgulje. Opet smo se vipnuli. E sad, slušaj, ovo je 1843. E sad u početak dobar za horror film, kažeš opet smo se pipnuli, ja kažem nismo. A ti to na poglaš dole. A ono on sedi, na noga. Sedi lik koji nas pipa. Nogama. Neki ono, sedi ako mali čovjek. Mali, onako, da koji se ono kako sedi, zove. Sedi koksal baba i pipa nas. Ne, sedi ono iz Don't Look Now, ono, ono, znaš Don't Look Now, ono crvena, ono. Jezivo. Ono što na kraju prekolje Donda Sutherlanda, ono stvorenje, ono. Da, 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 taj sedi, ono. Taj ili ta, ne znam šta je. Opet smo se dodirnuli, nismo. Nismo. 1843. rođen je Camilo Golgi. Mm-hmm. Znaš ko je to? Znam, kako ne znam, čovjek koji je napravio svoj aparat. Da, Camilo Golgi otkrije ćelijsku organelu za onu Golgijev aparat. Da, Golgijev aparat za zavarivanje. Ne, da su dugo vremena, ovaj, taj Golgijev aparat je bio ovaj, osporavan da uopšte postoji. Kako ali onda su ga s boljim mikroskopima ipak je dokazali. Naravno. Ovaj, znači si mora da imaš bolji aparat kako je to? Da bi... Moraš imati bolji aparat da bi stvar. Pronašao Golgijev aparat. Da, kako je čovjek rođen 1843. Ja recimo da je to u naponu snaga i svojih istraživačkih bio 40 godina kasnije. Ne. Kako je taj 1880 neki uočio ćelijsku organelu? Čime je video svakako? Šta kako nije poveći, bi to bilo razvijeno? Pa nije bio, onaj, nije bio elektronski mikroskop. Nema ne veze, ali znaš ti kakvi su mikroskopi bili? Tu se leća se buđila. Ako su mogli da vide Pluton, onda su mogli da vide i Golgija. I Golgija. I aparat. 1860. Rođen Gustav Mahler, čovjek koji je bio ljude po Austriji. I ovi, ne, a pritom je bio skladatelj i dirigent. Čovjek koji svaki put kada bi išao na svoju neku
ovaj predstavu odnosno koncert nešto bi ga pogodilo palo na njega jedan bio maler I kaže ne mogu bije me Gustav 1882 rođenje Janko Kupala bjeloruski književnik Kupala da, Mark Chagall ruski slikar židovskog podrijetla 1887 e 1893 rođen Miroslav Krleža hrvatski pisac ja bih rekao jugoslavenski književnik tako je književnik čuveni inače odličan šahista kaže da je Tita razvaljivao onda bi ga na kraju pustio oni Titu su dugo igrali šah. Čitajte Krležu, sve što vam padne pod ruku, preporučujem da se vala, ovaj, vala čovjek je onako baš bio, ovaj, što bi se reklo, plodonosan pisac, imate ako krenete sad, završit ćete za tri godine s čitanjem. 1895. rođen je neki Svetislav Stančić, pijanista, Stanišla, skladatelj, šta, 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 neki Svetislav Stančić, neki Svetislav Stančić. A ne znaš njegovu šta, ajde, da čujem. Pa, muzička škola u Zagrebu se zove Svetislav Stančić. Zove se Vatroslav Lisinski. Ne, to je ne, dvorana. Dvorana. E, Svetislav Stančić ja na Trešnjevki. Ja se izvinjam, on se izmislio. Sve sam izmislio, ali bio jedno vreme, priznam si mi poverovao. 1890. Pa, pomislio sam kao, možda supruga zna, pa je išla tamo na razmenu s kolegama. Znači poverio krenem, si. Odmah krenem s tim ono pametovanje više nego što treba. Pa možda ja je bila neka razmena kolega, pa si ti zapamtio. Gricno si pa, udicu. Ono, volim, dobro, volim kad progutaš udicu. To je, samo jako informisanog čoveka može ovako zabavati. George Kukolj, američki režiser, dobitnik Oscara za najboljeg režisera 64. godine. George Cukor, onda Vittorio De Sica, italijanski filmski režiser, glumac, to je jedan... Četvrostruki je dobitnik Oscara, George. Vittorio De Sica je, boga mi, onako, mislim da on, da, nagrađivanje od Fellinija. A Itarina, čuvena... Itarina, žena koja se završavala svaka skandinavka. Žena skandinavka, žena koja je bila živi zarobljena u skandinavkama. Možda je preminula 79. godine, ali ona živi ove, sa svoje tri slova. Zauvek. Znači, vlada. Vlada zajedno sa natrijumom. Glumica Rina. Sa natrijumom i sa... Glumica Rina u ćošku dole, da. Skandinavka desno. Da pore, znači, ako nije imali... I kao, glumica Rina, e, tri slova. Imaš nešto? Znaš kako ne znaš što? Ne, ne znaš. Imam, završava mi se na i jedna reč. Pa ovako, Giancarlo Menotti, italijanski kompozitor, Milutin Morača, partizanski komandant i narodni heroj Jugoslavije. 2003. preminuo. E, 1914. rođenje. Meni piše. Da, Jul Briner. Ne, 2021. izvinjam se. Ovaj od ime 1915. rođen Jul Briner. E, kako mu je pravo ime bilo? Jul Briner, jo, nešto, čekaj, sad ćemo, no. Sad ćemo odmah. Jugranesko Džugašvili Šeski. Da, neki je ima, ne, on, je, on, je neki, on je poreklo neki, šta je, neki Tatar. Pa on je neki, mislim, mix Roma, ta, nešto. A kada? Znam, znam da ga Romi smojataju. Pa da. Mislim, moj, ne, ne, ima veze sa, moj, sa mojom ekipom. E, Juli Borisović Briner. E, Briner, Juli, da. Juli Borisović Kakav Briner. Frajer, čovječ. Ima jedna slika snimanja sedam veličanstvenih. Rođen u Vladivostoku. Kad oni sede. On je rođen u Vladivostoku. Jeste, bre. Komandir Vlada, kako se zove? Miner Vlada. Miner Vlada, da. Miner Vlada sa onom kapom. Dobro, ušankom gore spakovano. Igrao je u Westworld u filmskoj verziji kad smo bili klinci. U filmu Westworld ja igrao robota kauboj, kako je dobar bio. Jako sam ga se plašio. Inače, odličan igra, ako se ne varam, Krisa. Se Krisa zove u sedam veličanstvenih, da. Fantastičan Jul Briner, faca, imao glaščinu. Aj, sećemo ga se u ovome, kako se zove, Kralji, ja, King and I. Da, da. Pa onda gde još bio? Bio je, pa, igrao je u... E, glumio u 10 Božih zapovesti. A za nije igrao u Tars Buljbe? Tars Buljbe isto. Pa glumio. Da, bre. Ali 10 Božih zapovesti isto bio, to je ovako. E, ovej... Bilo je tu ćelavost, kad se nije smelo, kad je potpuno bilo ne... Da, ove, kad... da, kad su samo oni pevači iz Midnight Oila bili ćelavi. Da, čak i... Čak je i ovaj Šaban mora da nosi periku, ali ne, Jul Briner nije. Prvi rekao. Bold Pride Worldwide. Tako je. Na današnji dan 1925 rođen Dragomir Felba. Dragomir Felba, deda iz naših naše kinematografije. Večiti deda. Večiti deda. Čovek koji je u vreme kad je izmišljen film imao već 79 godina. Dragomir Felba, obožavam ga. Ne znam koja mi je epizodna uloga. On je epizodista bio. Neki, ali on je taj neki narodski deda. Da. Bez onog... on je užasno ubedljiv i realan. Sve ostale te narodske dede jugoslovenske kinematografije su blago karikature. Da, da. A Dragomir Felba je deda. Tako, kao, da. Misliš da je stvarno nekako... Da mu ustaneš u busu. Znaš, ne, da, ga... da, mu, da, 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 on je baš... Ne, on je deda nekog tvog druga. Da, jest. Taj je ono real life deda. Ono, inače, najbolji je ovaj...
moment i njegove najbolje epizodna je u kako se zove nacionalni klasi. Tu je ipak kao nema genijalno. One što radi u vojnom odsjeku. Čuli smo da je preša. Ti znaš smo ja i tvoj otac prijatelj. Ali za mene je služba svetilja. To je genijalno. Znači, da njegova. I hvala Mitroviću kad mu ovaj donese kafu na kraju s tim završi. 1922. rođen Pierre Kardashian, Pierre Carden, francuski modni kreator. 1922. rođen Dejan Medaković, pisac Efemeris. Bivši predsjednik Sanu. 1940. rođen je Ringo Starr, britanski muzičar. Pravo ime Richard Starkey. Jeste, fantastičan bubnjar. Ima jedna anegdota. Meni jedan od najboljih bubnjara, ljudi to nisu shvatili. A jesi čuo kada su Paul McCartney pitali da li je Ringo najbolji bubnjar na svetu? Da, Ringo... A Paul McCartney rekao, Ringo nije najbolji bubnjar u Beatlesima. Kako pokvaren je. Ko je to rekao? Paul McCartney. To baš čuli, to mi nešto tu izuči kao neko nešto da bi Lennon rekao. A moguće da je Lennon. Lennon ima taj... čini da je... Lennon ima to trpanje, me, ono, totalno moguće trpanje. Moguće da je bio, ali nešto mi se čini da je ovo Paul izjavio. Moguće. Zato što je Paul jedan užasan čovek koji je meni užasno bio simpatičan kad sam je bio mali, bio mi omiljeni Beatles kad sam bio klinac. Zato što je imao te okice. Zato što je imao te papi eyes, da. I bio mi omiljeni Beatles dok nisam počeo da se razumem u muziku. Da, onda da malo više pratim to kao sa, da nešto čitam u tome. Onda se vidio da je on jedan vnego. Ljudi, proučavite svirku Ringo Stara, gledajte live-ove Beatlesa, nešto da vjerujete kako čovjek sašiva bubanj. On je pisao knjigu, mislim, tu. Ta pre njega se nije, čovjek skoro nije imao od koga da uči. Ne, način na koji je on to vario, to je bilo jako zanimljivo. Inače, izmislio svoje. Toto Kutunjo, 43. godine. Toto Kutunjo, čovječe. Ja bih da pevam još malo. Unite, Unite Europe. Je li to Toto Kutunjo? Ja bih da pevam još malo. Šate mi kanta, pa to je. Ja bi... Ne, pustite me da pevam. Pustite me pevam. Pustite ti pevam. Ja sam Italijan, pravi jednu Italijan. Jednu tihu canzono. Sono Italiano. Italiano vero. Italiano vero. Alo, vošte Poljaci s Poljaci ili Česi? Čarno objali svijat Poljaci, Poljaci sa albuma Jugoton, gde su u poljske obrade velikih hitova SFRJ. Pa, kad smo mi bili kaose. Zapad, kad smo bili zapad. Kad smo mi nekom bili tamo. Kako je lepo ovo čuti. Da. Kaže ovako, koji ste vi bogovi? Pa strašno, moram da se pohvalim da znam ceo tekst ove pesme na poljskom. Odlično. Da, kaže, pojačite malo vas da budete glasni kao muzika. Niste to nešto dobro, obično... No, ne, trpaju nas, trpaju nas. Obično smo mi ovaj, glasni. Trpaju nas, mi smo glasni previše. Nego kao, pojačite vas da budete glasni kao muzika, misle da treba pojačamo muziku. Ok, shvatili. 1307. umro je Edward I. Da, zavoli smo umrl dan. Da, ne, vezi se pojačamo i 1572. umro je Sigismund II. August, posljednji poljski kralj iz dinastije Jagelonaca, pa ti vidi. Jagelovića. Tako je, pa onda 1930. Arthur Conan Doyle. Za njega smo slušali u pesmu Čarno bijali svijat. Tako je. Zatim 1931. Sima Lozanić. Prvi rektor Beogradskog univerziteta, inače hemičar. Jeste, hemičar. 65. Moše Šaret, čuveni drugi premijer Izraela. Pamti se samo drugi. Samo se šalio, znači, stalno je valjo fazone. 73. je Max Horkheimer, nemački filozof sociolog, pa onda... Sid Barrett, 2006. Muzičar je osnivača grupe Pink Floyd. Ludi Diamant. Shine on you crazy diamond. Oh, shine on you crazy diamond. Shine on you crazy diamond, posvećeno Sidu Barrettu. Shio you crazy diamond. 2014. na isti dan umrli su čuveni Edward Ševarnadze, da li ga se sećaš, iz perioda raspada SSSR-a, gruzijski političar i Bora Todorović. Da, napustio nas Bora Todorović, jedan od najboljih glumaca. Najvećih glumaca svakako, SFRJ i kasnije. Na današnji dan je umri Alfredo Di Stefano, argentinski, španski fudbaler i fudbalski trener 2014. Inače, danas se slavi rođenje Svetog Jovana Krstitelja, pa ako jednog čisto... Čekaj. Ja ne znam da ću stići na rođenje, pošto idem na Damned večeras. Danas je zapravo, on ima dva zapovedna dana. Jedan je to rođendan mu, a to je sada, a 20. januara je valjda usekovanje glave. Tako verovatno. Ne. Dan državnosti na Solomonskim ostrovima. Dakle, danas će se ostrve svi na Solomonskim ostrovima. Danas je danas Damned dan, dan prokletih, kad ćemo uveče da uživamo u jednom od naših apsolutnih apsolutno najmiljenijih bendova u životu. Jest. A da ćemo onda da pređemo na mikroklima. Na mikroklimu. Da vidimo šta se dešava na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Šćeplotiti. Vrućiniti, šćeplotiti, spržitios i slično.
Subotica 20 stepeni, Sombor 20, Novi Sad 21, Zrenjanin 20, Kikinda 19, svuda je pretežno vedro. Loznica 20, Mitrovica 21, toliko i u Valjevu. Beograd 23, tamo je vedro, Kragujevac 21, isto nema oblačka, kiša obilazi oko Kragujevca. Smederevska Palanka 19, Veliko Gradište 19. Na Crnom vrhu 18, Negotin 20, Zlatibor 17, Sjenica 10, Požega 15, Kraljevo 19, Koponik 16, Kuršumlija 17, Kruševac 19, Ćuprija 20, Niš i Leskovac po 18, Zaječar 17, Dimitrovgrad 16 i Vranje 17. Ja sam Vranjensku Samsu juče. To je jedna jako dobra pita sa mnoštvom bijela luka. Testo mako. O, pa pravila drugarice. Znači, kako ga je sočinila? Sočinila mi jedna vranjanka. Toliko, sočinila mi jedna vranjanka. Pravila mi jedna vranjanka. Mara napravila, znači, turila toliko belog, to, mislim, to nije ona, to je tako pravi. Pravi se, da. No, je luka bijelog, da sam, kako ti kažem, pa kad sam bio u prvom redu Jesus Mary Chain, pevač je otišao malo nazad. Malo otišao da peva kod bubljara. E, toliko je bilo belog luka u pitanju. A ekipa oko tebe misle da je u autobusu. Pa kako ti kažem, znači vidimo se da pevač iz Jesus Mary Chain ide stalno kod bubljara, da ga nešto pita, a ja pevam u prvom redu. Stvari kao, Jesus, sklonite ovog Mary Chaina, ispred mene, kažem, sve vreme vikao Jesus. Da, Jesus, u Vranju 17 stepeni, vedro je, da, lepo da. Vreme, ali tako očekujem se i za ostale dane. Znaš ti kako je dobro, kako volim kada je za exit ovako lepo vreme, znači i danas, sutra i preksutra. Toplotika 35-36 stepeni maksimalno dnevno, znači spržitis totalni, ovaj suva zemlja, nema, neće padati kiše i to je jako lepo, jer je festival, ljudi vole da bude light lepo. Light fuse and must ignite, I'm gonna set the world alight po lepom vremenu. Uživajte. Slušate Daška i Mlađu na ultra kratkim, tankim i mekanim talasima. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo, godimo časovnik, je 8 sati, drugi sat, nekobni, za 7. jul, treći dan Exita 2017. godine. Crno dete vas dodiruje ispod stola. Moguće. Izašao Born to Run juče Laguna u prevodu Dena Cukića. E, pa super, to je najbolja stvar koju Dena Cukić radi. Ja mislim prevodi... će to biti dobro, kupit ću si da imam na srpsku. To je nešto Dena Cukića, vidite, muzički uretke Dena Cukića, ne morate imati prevode, nabavite. No, on je sasvim solidan muzički pisac. Dobar muzički novinar. Dobar muzički pisac, da. Tako da ću sa zadovoljstvom kupiti da imam na srpskom i pročitaću da vidim kako to. U divota. Odradi. Mislim da Dan Cukić, čitao sam ovu neku kako se zove isto autobiografiju ovoga Billy Idola. Mi slatko kad Dan Cukić objašnjava neke stvari koje verovatno svako zna šta su. Nema veze. Pravi fusnote za nepotrebne. Možda nije to bez veze. Ali kad malo bolje razmisliš. Kad neko mlad čita i ne zna zašto da ne. Malo, da. Trebalo da ima. Ne znam da li možda ja to čitao biografiju Dana Cukića. Od pisao Billy Idol. Ne, pisao je... autobiografiju. Pisao Bruce Springsteen. Fantastično je. Zove se Ja bi da pevam još malo. Dakle. Da. I una canzone ambiano. Na jednom koncertu Royal Albert Hallu John Lennon je rekao publici, vi sa jeftinim ulaznicama plješćite, a vi se skupljim zveckajte nakitom. Da, uvijek, dobro, odlično. Da vidimo šta imamo u blicu, otvaram cebli, tamo vidi ovo. Jao! Pa ovo više za tđe tse pa ćemo ostaviti, ali uglavnom dobra stara Danica Drašković koju je davno činju, što davno nismo vidjeli na televiziji. Blice osvrće na ubistvu ispred centra za socijalni rad, da je čovjek ubio ženu kamenom u glavu, potom se bacio pod voz. Mislim, na očigled ljudi koji tamo rade i na očigled kako bi rekao, desilo se ispred jedne ono institucije koja služi da spreča takve stvari, da, jezio. Pa eto, sad Blica ovdje, naravno, prvih nekoliko sati je bio društveno koristan i socijalno konstruktivan, a sada već to prelazi u standardno tabloidsko razvlačenje i baljezganje. E sad šta imamo? Imamo ponašanje ministra policije, kurir, opozicioni, u svom pregalaštvu otkriva koje su sve nepravilnosti dešavaju vezane za hapšenje Anđusa, još će ovaj biti stvarno proglašen za martir. Da, za onog teškog paćenika i mučenika. Mučenik, paćenik za našu stvar. Da, za onu stvar će biti više. Ali hoće ti kažem da evo, 12 godina pregovora Beograd i Priština. To je mali jubilej, ne znači ovaj naći na nekoj žurci. Pa bilo bi da li će im ova, da li će im ova, kako se zove, Federica Mogherini, da li će im napraviti neku tortu da se
Zamišljam Vučić i Tačija sa onim kupastim kapama. Pa, da, samo kako, njih dvoje ulaze zajedno. Ulaze ovim bacav konfete. To bi bilo super. Eto, mali jubilej imamo već. Vidjet ćemo ko se zanima 5 godina osnivanje Ruskog humanitarnog, Ruskog humanitarnog centra, pa ćemo vidjeti šta se dešava, zašto je on napravljen, zašto je važan, zašto je strateški toliko bitan za sve. Opet smo mi pre... opet smo geografski jako važni, to šta mi je bitno. Šta je ovo vidio? Kolege iz mentalnog razgibavanja i Marko Vidojković učlanili su stranku Vuka Jeremića. Ne razumem. But what's wrong with you people? Mislim, šta se ovdje dešava? Ne znam. Ne, zašto ovo? Nemam pojma. Ovaj jedan, koji je to? To je Marko Šeponović. Šta je s drugim? Čekaj, mi je. Stani. Čekaj, Darko i Marko, ovaj jedan je već bio u portparol demokratske stranke, taj Marko. Izgleda se on je politički aktivan dok ovaj drugi nije. Kad su oni prestali da rade, kad su skloni iz B92, kad smo mi radili na B92, ovaj je bio port parol demokratske stranke. Da. Evo sad kod Jeremić, ali mislim Marko Vidojković. Ali je ovaj, demokratske stranci tad nije baš dobro krenulo, nemam pojma. Pa ne, ali ovo je stvarno, mislim, prvo što ne treba s Vukom Jeremić imati ništa nikad, ali ajde kao ideološki. Ali kako i gledano i oportunistički je to prilično... Da. Ne, ništa ne razumijem. Ne znam, meni je to sve ubi konje i dipeške, ali okej, okay. Ne znam zašto. Ljudi su mogli da pogreše. A s treće strane moramo vidimo kako se slavio dan nezavisnosti u ambasadi koja je bio u američkoj ambasadi. Tu se lomilo, tu se krojila svjetska politika. Tu se vidi ko je... Moj se sljedeći put kad ja nešto, kad opet krenem nešto da budem optimista i ne znam šta, pa pohvalim Anu Brnabić, sjeti se da mi ispod stola šutneš u cevanicu, molim te. Dobro, dobro. Da, pa vidjet ćeš zašto. Jer krenula se izvinjava nešto. Znaš ko je Bruka i sramota? Ono beda, ona kad je došla, stenogram. Ja vidio sam to, o tome ćemo pričati. Mi ćemo u sitnije crevca, da, mislim ja ću posipiti pepelo, nije mi problem. Alarm, jutarnji program od kog će nam biti bolje već 2016. Slušali smo Replacements-e, Alex Chilton, pre toga L7, u 8 sati i 11 minuta. Bog te u optičarskoj radnji, neko mi je ostavio svoju NeoBi email adresu da mu javim za naočare. Au, oh, bog te. NeoBi uvijek postoji. Ja sam mislim zonu topio u nešto, da je to neki... NeoBi, so much there is to see... So open your eyes, that's taj čovjeni hit NeoBi. Da, ja sam mislim da NeoBi se utopio nešto. Znaš da Ella B ima svoja adresa na NeoBi. Ella B, NeoBi, ne. Da. Šta ću prvo, ajmo prvo sa Brukom ovom, znači Ana Brnabić. Joj. Ana Brnabić, Ano, moje ljuta rano, zašto praviš budalo od mene, zašto praviš slona od mene, za tako nešto nema potrebe, ja sam dovoljno kreten i bez tebe. Zašto to radi? Jo, Bože mili, znači tamo ono kao... kao moment... Ana Brnabić je jedan roller coaster emocija za nas. Prvo ovako bilo. Prvo smo bili, prvo nas je naravno nervirala kao i svaki Vučićev aparatčik, tamo sedeći one vladi, radeći ništa, glumeći fikus. E, onda smo pomislili kao, eto, bar će naći neku primjenu kao svetionik ljudskih prava, tako ništa, ono, teška simbolika, na onom i lišenom suštine, simboličnom nivou makar. I onda smo onda opet vidimo sljedeći dan da će ona naravno nastaviti da bude samo aparatčik i lutka kroz koju govori. Aleksandar Vučić. Ne samo to, nego onda i onda popet se pa onda ali od Brusila konačno neko rekao Rusima: "Ajde, ćao, hvala, doviđenja, s Bogom, odnosno na suprotnu stranu od vas." A izla popila pa se otkačila. Popila na egzitu pa se otkačila. E onda ponižava najgora. Ana Brnabić predala Čepurinu stenogram intervjua. Si tu bedu. Pa koliko je to ponižava? Sram te bilo. To je baš ono, zašto si sada Aleksandar Vučić kao onako čovjek koji unutra vlada, vedri, oblači, Bog je svega na zemlji srpskoj, a ka inostranstvu je ono, razumiješ, manje od makovog zrna, čovjek koji podnosi račune za svaku reč koju izgovori tamo, ti si uspjela da ispaneš niže od njega. Pa zato što to ti si, draga Ana, uspjela da ispaneš ono manja ličnost od Aleksandra Vučića na međunarodnom planu, što je dosta teško. Ali ovo je baš ono kolonijalni moment, ono teški, da ti bukvalno, kao ti ne možeš čak, pa ti moraš da se pravdaš za nešto što si rekao time što ćeš doći ono i doneti. Evo šta sam zapravo pogrešno su me prenijeli, nikad ja ne bih rekla nešto konkretno, rezolutno, odlučno i na korist mog naroda. Ne bi nikad, evo vidite, i dalje ćemo mi da budemo onako, tako neki jadnici koji sjede na dve stolice i čekaju da im dupe propadne između. One, ništa ne brinite. Ništa se ovdje nikad ne menja. Ovdje će zauvek ostati ono... Ako si pogrešno interpretirana, ona ostavi. Ona predaje ambasadoru strane zemlje. Evo šta sam vam zapravo rekla. To opet je ono što je sve što se izborila za ljudska prava time što je došla sad na ovu poziciju. Znači, šutanje kante s mlekom. Ovo je baš ona tuga, evo, teška. Gospodine Čepurin, vidite, ja zapravo nikad se ja ne bi odlepila od Rusije u kojoj zemlji, u kojoj žene poput mene ono mlate na ulici, nemaju nikakva ljudska prava. Naravno,
ne, ja hoću da imam dobre odnose s vama takvima. Vi ste meni super, ono, ja sam se za... Ja sam se za... Nije tome, pazi, ne radi se čak nije tome. Znači, i da je sve ovo istina, znači da je stenogram takav kakav je, da je ona zapravo... Šta brimaš te kome se pravdaš? Pa šta imaš da se pravda? Pa ne treba se ni jame, nećeš se ni ja za, ni Amerima pravdati, znam što si rekao, pa nemoj, mislim, nemoj ići da se ponižiš. Zašto mi moramo da se ponižavamo do bezgraja? Mislim, znam, ali kao ono, dajte ljudi bar momenat, ono, glumite, koliko, ja glumite rekao, dostojanstvo. Ja sam ti rekao, Rusi odavde skoro ne odlaze, to će rovariti do zadnjeg dana, će oni ovdje ma razmišljeni. Ma nisu oni još ono, ispucali svoje štine. A nisu dok god imaju znači, ono, ja aerodrom i svoju teritoriju. To je manje više, ovaj, nego njihov uticaj, uložili su dosta oni love u našu dugoročnu nesreću, ne brini. Tako da ono, ovaj, još uvijek su oni nekakav faktor čim je ovaj morao, mislim, znaš, kao što ona, ovaj sama inicijativa ne može da kaže A, ne može da kaže ni B, tako da čim je ovaj rekao, čim je ovaj naredio da je tamo da se izvinjava, da ćemo mi ovdje još dugo ovaj imati posla sa neće smeti još dugo da se nedvosmisleno kaže aj ćao, ono okrećemo leđa za ovih da vas ne vidimo. Ne znam čemu pričaš. Da vas ne čujemo narednih 100 godina. Ne znam čemu pričaš, ja sam Crnogorac. Da. Što ste moja zemlja ušla u NATO. Da. Ja stvarno ne razumem ovo. Bi... Ovaj stepen ponižave, ovaj stepen ono samoblamiranje, da ti nosiš, pa ti ako imaš bar trunke kičme, ako si ono kao, pa ako si neka zemlja koja ima zastavu, ime, himnu, donekle zna gdje je teritorija. Pa da, nešto kao ono kao, pa ne moraš ovo da radiš. A meni to čak nije ni stvar, ono nekakvog, ono, znaš, aj dobro, okej, okay, ona jeste, pa ona jeste na prvom mjestu predstavnik svoje zemlje, predstavnik vlade zemlje. A naravno. Ali kao, gdje ti je lični integritet? A kakav lični integritet? Gdje ti je lični integritet? Pazi, i opet se vraćamo, mi znamo da Ana Brnabić ne može biti proruski nastrojena, samo za, mislim, za početak žene lesbika, tamo to ne možeš, ono kao, naravno. Tamo takve ljude ono prokazuju i zagorčavaju život kogod god mogu. Znači jednostavno kao ruska država se bavi upropaštavanjem života osoba koje nisu hetero, to je ono državni program. Ako ništa drugo, ono bar zato ne može biti proruski nastrojen privatno. Ali da ti moraš što mi neko još gore. Znaš, da smo mislili onako međuvremenu otkrili kao, e, kao mi smo Anu Brnabić pogrešno procijenili, u stvari voli Rusiju srcem i dušom i želi da ovo bude ruska interesna zona za ovaj, pa ni pojada. Da, i Crnu reku da se izleči. Pa ni pojada. Ne, ne, pa kao, znaš, možda, znaš, možda mi nismo znali, možda, znaš, nego ti znaš da ona ne može biti, da to nije, onda to nije njen stav lični. Onda ti to se budeš nekako, još ti ona bude jadnija, još ti ona bude bez kičmenija i sva generalno ti dobro, bude onako fuj. Shvatili smo da je njen posao sada da ovaj, prima udarce i da bude ono kretino, da dođe da je obliku, da bude vreća. Što ih onda nije, što onda nije primila udarac? Znaš, ha, ako je posao da prima udarce, što onda nije bila? Da, ja sam ta ono, žena koja... Ona kao ponosna žena, ponosna lezbijka i upravo zbog toga neću više da se dodvoravam ono despotiji Putinovskoj u kojoj ono, my people je maltretiran. Razumiješ za početak, ali sutra malo nije primila nikakav udarac, nego je otprilike pokazala da služi da nastavi to ljigušarenje naše i večito ono stiskanje stolice, prđenje do kraja svemira. Ono. Ameri je uzimaju aerodrom Ponikve. Rusije i sad se igraju, kaže, 5 godina od osnivanja ruskog humanitarnog centra u Nišu. Dobit ćemo i NATO humanitarni špijunski centar. U pitanju leglo špijuna u Sjemičkoj planiraju da otvore isto takav u Kodužica. Znači, imat ćemo čisto, evo. Sad zavisim, imamo majstor iz... Da, imamo za gašenje požara ruskog kojeg su napravili i sad ćemo imati Ameri kad prave požar da imaju druga. Sad kako mi gasimo požar koji palimo. Sad vidite mi kako gasimo požare koje palimo. Nije kako to... je ovo dobro, pa ovo je ali, super. I sad, pa si ti ovaj budale. Znači kad zarate dva aerodroma razlika. Da. Znači, ljudi, a šta će pa, aerodrom Nikola Tesla? Možda ćemo imati... Pa ljudi, šta će, sad će svi ići da lete iz ruskog humanitarnog. Pošto mi tako levo i desno odričemo suvereniteta na svojim teritorijima, tako u tim ostrvima, ono, zbog jačih. Možda budemo stvarno imali tipovi kao nešto zarate tamo, napravi neki proksi ratić između dva, ono, a mi ono okolo normalno radni dan ide se na posao, a Rusi i Ameri ratuju. Preko aerodroma. Pa tu nešto koga. Da, da, tu ne bi bilo interesantno. Pa to, to, bi tako, to bi tako volao da nas mimo iđe, da je to nevjerovatno. Ne, ali zapazi se da ovi kao kažu. Kaže se, EU i SAD namjeravaju da podignu humanitarni centar, još humanitarni na aerodromu Ponik, još centralni. U obliku velikog ono mikrofona i antene, ono, koje ono snima i sluša. Ali mogu tako baš da budu? Pandan srpsko-ruskom humanitarnog centru. Jako mi dobro ovo. Znači ovo neće biti, na našoj teritoriji će biti evropsko-američki, tako zvani. Da, i da. To, srpski. Srpsko-evropsko-američki i srpsko-ruski. Ovo će u stvari biti centar koji ovaj, prisluškuje ruski centar, a ruski centar će prisluškuje ovaj. Napravi treći neki na kojim će ono ne znam šta da prisluškuje oba. Nego mi je interesantno kako, pazi, kako su jedno stupili. Kao tipa kažu, bila je ta fama pre nekoliko... Ovaj, nedelje kad je Evropska unija i Amerika krenuli to s tim da se bave
podrobnije ruskim humanitarnim centrom. Kao, mi znamo to nije humanitarni centar, je to kao špijunska baza. Da, pa nego šta je. Bla, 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 isto koji vaša, sveta, koji će sada napraviti. Sve tačno, onda kažu, i onda kao dve nelje kasnije, napravit ćemo i mi svoj humanitarni pa, centar. I nazovu ga opet humanitarni centar. Zato što je human prema njima. Pa ne, ja ne mogu i da prema njihovim idejama velike sile. Ali ne, nije mi jasno kao, znaš, šta, mesto da su, znaš, pa to je ta ideja, kao, pošto ovo ne možemo nikako da zatvorimo, na takar ćemo i mi svoje. Pa naravno, znaš, da, pošto da, ne možemo da se dogovorimo ni sa vama, ni sa Rusima, nikako jednostavno ne možemo. Ja razmišljam, znaš, kao, nama je bilo dobro dok smo igrali između Rusije i Amere, ali bilo, oni nisu bili na našoj teritoriji. Kad su oni na našoj teritoriji, to više not funny, znaš, nije to, nije to dobro. A znam, da, pa ne, meni je najbolje kada je Vučić sebe doživljava kao Tita. Znači, da, da, ali da, oni, pa Tita nešto, za siromašnje. Ne, ali oni nešto sve zajedno, i ono kao rekao, taj, shvataš? Gle, to ti, znaš kako... Svelo se na veličinu humanitarnog centra, tada si imao gvozdenu zavesu i ono, podeljen sveš, a sad imaš ono, znaš, ono jedno ostrvo. Znaš kako je Vučić Tito? Kao što je čovjek koji, recimo, ako imaš jednog čovjeka, ko za kog pričao kao taj je uvijek bio nivici da se usere, a nikad se nije usere. E, s druge strane imaš čovjeka koji se svude i uvijek usero. E, to ti je otprilike toliko ti je Vučić Tito. Tito je bio čovjek koji je muntao i kao, znaš, bio je poznat po tome što jednako munta i Ameriku i Rusiju i tu nešto u toj laviranoj teritoriji izloči najbolje od jednih i drugih. E, a Vučić je Tito, obrnuti Tito, lik koji dobija dangle od Amerike i od Rusije. Znači, u toliko je on Tito, što sedi stao isto u sredinu, na isto mesto gde je seo i Tito. I odmah se usrao. I ovaj on kao, znači, izbjegavao te udarce i ne znam, ono dok je izbjegavao, im je povremeno izvratio, zavlačio ruku u džepove. E, a ovaj je obrnuto, ovaj je seo na me Tito mesto i počne ga peglio s obe strane. E, stop sobbingu, 8.23, pretender si. Za vrijeme trajanja egzita molim da se dozira surovi povratak u realnost, nije dobro za psihičko zdravlje, ja se još oporavljam od predivnosti Brandona Flowersa. O, lep je stvarno, Brandon umro, nije dok je srpstvo iz Srbije. Da, ne, nikako, baš je bio što je lep čovjek, nije što je naš, nego što je lep. Slavi za 3000 gostiju. E, ko je hoćemo, to? Pa rođen 4. jula. Idemo u ovo, idemo u... Neku vrstu današnje pod rubrike koja se zove Deca SPS-ovaca. Počniti sa ovim. Za tim, zar ne idemo prvo sa slavljem u američkoj ambasadi? A ćemo to prvo, ajde. Stani, možda, nemoj možda, mi, možda. Idemo redom. Da, nekako kad si rekao slavlje za 3000 goste, mislio sam da se radi o rođendanu. Ne. Sina Ivice Dačića. Ne, ali onda sam sine... se sjetio da tamo bilo 9000 gosti. Tamo je bilo 16000 gosti. Da, da, skromnost američke ambasade ne može to, mislim, da podražava prijem Ivica Dačića. U rezidenciji Američke države u Beogradu, ne znam kako nas nisu zvali, mi smo poznati domaći izdenici strani plaćenici. Neka, znači, neka, nećemo ni njih zvati 29. novembra. Znači, kad budemo pravili žurku u ruskom humanitarnom centru. Svinjokolj za 29. Nećemo vas zvati. Kako vi nas na vaš dan Republike zovete, tako ćemo i mi vas. Dobro, do duše nisam gledao Sandučić, možda sam dobio preporučeno pismo, a da ne preporučeno, znam. Preporučeno, da. Povodom 241. godišnjice nezavisnosti američkih država, američki ambasador Kyle Scott organizovao je prije, više nije Scott, dakle, da ne mogu se sprdeći sa njim u novinama, sad je Scott. Organizovao je prijem to je kurir, za... To je samo jedino kurir. Predsjednike javnog života Srbije. Kako može skat govoriti? Ono pomisli na sket podvrstu dobro, pornografije. Dobro, svako pomisli nešto. Kako skat? Primo, ko je sve bio? Ko je bio? Prijem je počeo u 18 časova, ali naši su već došli u 17 časova. 7 sati prije utakmice. Došli su ranije, ovaj dan napre sendviče. U 19 sati svečano su intonirane himne Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, spojene u jedno. Dakle, ovaj, ne znam da li znaš. Zove se Bože pravde Spangled Banner. Scott je zvanicama pre svega objasnio da Amerikanci svoj dan nezavisnosti... Bože pravde, ti što spase od propasti. A znaš kako uvijek peva? Da peva neka njihova čuvena pevačica. Čuj od sad naše. Znači, ima neka koja jako razvaljuje kako peva. Mene ne bi uopće čudilo da je to neki kao kreativni ono aparatčik iz SNS-a kao smisli. I hajde kao da dođe hor Vrelo, da Viva Vrelo i da tamo ovaj, Vrelo Vox. Da Vrelo Vox him da otpeva Bože pravde na melodiju Star Spangled Banner. U, odlična ideja. Odlična ideja. Tako, ponizali ste jednu drugu zemlju. Ti ćemo skanaviti obe zemlje. Yeah. To je nešto što bismo mi smislili. Nezavisno s Sjemičkih država proglasili su ljudi koji su rizikovali svoje živote u borbi za ljudsko dostojanstvo, a mi danas rizikujemo vaše živote za to. Rekao je ambasador. Rekao je ambasador. Poučen iskustvom founding fathers koji su vrzi rizikovali svoje živote, rekli ovo boga mi jako zajebano. Oni su rekli od sada rizikujte samo živote drugih ljudi. Od sada ćemo za američku stvar rizikovati ljude ovaj, van, ako može Sjedinjenih Američkih Država. Na svečanosti. A ako moramo unutar Sjedinjenih Američkih Država, nek to budu neka radnička deca. Bio je prisutan ceo državni vrh na čelu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić, koja je sveže došla od Rusa. Izvinjena, sveže izvinjena.
sa ruskom cipelom na guzici. Stižem sveže izvinjene kao Ana, a Vučić kao Ana, mogla si tu čepurinovu cipelu s guzicama obrisati. Da, obrisem. Ne mogu, ali osjeća se Dahi. Znaš, Dahi se osjeća na čepurinove čarape. Toliko duboko je šutno svojom onom ruskom cipelom. Što ja mislim da čepurin fura ono neke gilje, one uz hokuše. Kopiram donje. Pa zašto nisi svi ti ruski diplomati imaju taj deputatski luk? A nisu bre, imaju oni fure, oni taj u zemlju koji su. Ne nose one sive čojane, ono, deputatski luk. Nemaju više to. Ne, nego su mi cipali, imam utisak da ga je šutno brodaricu. Da ga je šutno, da, sa žirevima. Sa žirevima. Kaže, Ana, osjeća ti se dah na žireve. Jesi ti dojava žireve neke? Ne, nisam, nisam, to su žirevi sa čepurinom brodaricu. Ja, Ana Veverice jedna, odakle ti žirevi? To su žirevi sa čepurinove obuće. Zašto imaš viksa oko usta? Da, da, da. Pa ljubila sam u cipele. Ljubila sam, da, skutem. Kaže, bili su tu svi ministri, predsjednici opozicije, predsjednici verskih zajednica. Svi su, zverskih zajednica. Svi su se skupili zajedno tu da budu diplomatski hardcore i brojne ličnosti iz kulturnog i jadnog života Srbije. Znači, dođeš na neki primjer, ono u prvom redu, Vepar, Vuk, Vuk. Lisice. Kako ste, mi smo predstavnici zverskih zajednica. Mi smo predstavnici zverskih zajednica. Sede tamo, mirno. I ponašaju se najkulturnije. Da. I kao predsjednik Vepar, Četnik i Vuk, pošto su zverski zajednici. Ne, dolazi se i kaže kao, ponašaj se lepo, mi smo ovdje, kao imamo naš, kao imamo stereotipi vlade o nama, o nama iz zverskih zajednica. Samo ti kažem, među prvim u rezidenciju stigao biznismen Miroslav Mišković, yeah. A potom su počeli da pristaju i predsjednici vlasti i opozicije, mm-hmm. Dakle, ludilo, a ovaj, gosti su bili i Adria Media Grupa, eto, to je zanimljivo. Tu su bili Nataša i Vuk Jeremić, zatim lider LDP-a Čedomir Jovanović sa još dva čoveka, pa zatim tu je bila Ana Brnabić i Aleksandar Vučić. U prevodu cijela partija. Tako je, Sanda Rašković Ivić, znači svo troje su došli. Mine after mine. Jean-Claude Van Damme. Mine after mine. Pa onda, ovaj, e, vidiš, daš kako nije, Marko Somborac i Saša Radulović su, po, e, nisam ti rekao što Marko su. Marko Somborac je poznat, a mi manje, manje poznati da nisu nazvali. Ja sam, mi toliko rovarimo protiv Rusije za Ameriku da to nevjerovatno što nas zovite. Nek se naši napori primete. Mislim. Ako to, ako, mene, ako ne dođe izvinjenje iz diplomatskog hardkora američkog, od strane nekog iz, nekog iz američkog hardkora, može on iz 80-ih. Može Madball. Znači može, YouTube Today. Nek mi pošalje, ja bi neko iz Govirila biskvica, izvinjenje. Ako nam oni ne pošalje, sutra idem da držam državnu tajnu izdam ruskom humanitarnom. Ali mi ne znamo, ali mladine, mi ne znamo državnu tajnu. Nema veze, govorit ćemo, blefirat ćemo. Da. Carlos blefirat ćemo. Ko neće da, ko ne, vidi, znaš kako se to kaže? Ko ne pozove Daške mlađe na žurku, dođemo u moćni portir. Dođemo u moćni portir. Ne, ovo stvarno nije u redu. S druge strane, to sam tijeti kažem, e, vidio sam juče, jako, znaš da, su, da je Vučić zakupljivao ove... Taj sad radio. A znaš da predizborna kampanja se zasnivala na tome da dođe da zakupiš neki lokal pa da zalepiš to i izlepiš sve da, to svoje. Da, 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 nije od bilborda. To su naprednjači džinice. To ništa ničem nije služilo. Video sam prvo... To nije radilo ništa. To samo tako bi i dan danas to je brendirani ti stakle, ono, izlozi. Sad sam video Dosta je biločnicu prvi put. E, Dosta je biločnica je na riblje pijaci. Da, to sam prvi put video. I gledam, gledam kako izgleda ne, ali Saša Radulović. Vuki Jeremić džinice. Nisam nju vidio. Vuki Jeremić džinice su bile otvorene, to je najveće, to je naj, ono, najveća disproporcija između rezultata na izborima i koliko je uloženo. U nekretnine. Znači, brutalno. Ove Vuk Jeremić džinice su isto bile baš. On je bio prvi posle... A posle Dosta je biločnica i onako... Dosta je biločnica i jedna ima u Novom Sadu. Ima jedna u Novom Sadu i sad kao ja da vidim unutra. Ali on, njegov lik... Sa toga on izgleda kao da je to neka prodavnica. Da, da, da. Neki Top Shop. E, Top Shop. Ima jako. Neki look. On da, ima da, facu da, da, top, jest, top Shop G. Saša Radulović je pravi prodavac u sisivaču. Jest, ima taj Top Vuk Shop. Vuk Jeremić je onako već neki kao tele-evangelist. Mm. A ovaj... Ne, on ima, on prodaju sisivače plus religije. Da, pru, da. Znaš, da, da, sve da, da, ista priča. Da. Sisivači kupite, su... kupite dva u sisivaču kupite... i budete spaseni već danas. I kupite već od grinja. Da, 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 Dosta je biločnica i onako izgleda kao nešto između toga, ono tako ti neki kao proizvodi koji ima se kupe samo putem poručivanja. Naravno, Krečko, Krečković, da, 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 nož, da, da, što je oštar s dvije strane. Točak, točko. Kako ste mogli vaš život da zamišljate bez ovoga? Tako, ne, znaš, ono, kako čuveni točak, danas... točko. To je točak koji se dode na kola da bi se kotrljao. Da, nevjerovatno točak, točko. Da bi kola išlo brže nego bez točkova. Ali super Krečko, Krečković. I Sojko Slanić, tako neke stvari da se prodaju. Da, neki ono kao super oštrač i ostale stvari koje... E, i on je bio, znaš, onda zatim bio Ivica Dačić, čiji sin, ovaj, slavi rođendan, pa to ćemo Žurka, the party never dies, znači sad ovaj trč odatle da nastavi... Da stigne da, na sinu na 18. rođendan. Da, ostaje uz nas, imamo izvešte i otale.
U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. Slušali smo Beat Steaks i Milk and Honey, Med i Mlijeko je u 8:34 minuta. Sinoć ovi pevali Just Like Honey, Jesus and Mary Chain. Ej, vidiš ti. Da, ovaj, da čujemo deca SPS-ovaca, ko su oni. E. Kaže, je li Janković više ne spominjate što ste začarali zato što ste još za njega? Pa niš ne radi. Niš, trenutno ne znam. Možemo pogledati. Šta da kažu u njemu. Nisam ga vidio u novinak. Čim se uleti Janković i njega će. Nema ništa, ovaj, nešto se učutali su, taj pokret slobodnih građana. Izgleda nisu više slobodni. Ne, slobodni, napravili su pokret i onda nešto ćute, da li da. Možda nešto kuvaju, spremaju. Spremaju, zakuvavaju. Potom svi ti, ovaj, mislim, od kad su kao karte promešane posle izbora, da nešto se kao spremaju za beogradske izbore, pa ali, da, ali javno kao što, mislim, vidite nešto nisu aktivni. Čim se pojavaju novinama, mi ćemo ih prokomentarisati ili na internetu. Tako zašto da, ne pričate o pravim temama koje utiču na živote građana? Adiko Bank Token koncept svake godine sve odvratnije ne funkcioniše na Exitu. Au, šta? Aha, ta varijanta da... Joj, ljudi moji, ja sam, evo moram priznati... Jesi mečan na karticu, pa? Ne, bio sam počašćen sam sa počašćen. Dva piva, a zatim sam pucao pare neku kuruze i sve napolju. Moram da priznam, znači, da sam... nervira me to kad idem da čekam strašno. Ove godine sam maksimalno koristio svoj socko celebrity status i grebao se da levo i desno. Pa, tako i treba. Tako da još nisam Adiko Bank karticu. Meni se desne strane stiglo dva piva a sa leve? Ovaj, od dveri, a sa leve strane sam dobio jedno, ja ne znam. Izgleda domaćinska Srbija pobeđuje. Domaćinska Srbija zna kako da potkupi. Da. Tako da, ovaj, bilo je kvalitetno. A onda sam shvatio, pošto sam se pre toga isto uroljačio, onda sam shvatio da je najbolje da spare s pucem na kuruz, koji, pošto sam se šalio, ja, mladine, bio previše slan. Znači, čovjek mi zasolio, pošto sam ti se ja kao zezal. Stari elitisti i nosioci VIP ulaznice, možemo da idemo tamo da nas tukamo za pare. I idemo za... Jel može nam VIP? Sa VIP-om može za pare? Našo ja. To... Našo, nema tog zakona u kojem ja neću naći rupu. E, ovaj, ali ja, mi nismo taj stepen poznatosti. To se tačno vidi jer da smo bili, da smo poznati. Bili bi prvo na prijemu u Američkoj ambasadi, a onda bi nas zvalo i na... Punoletstvo Luke Dačića koji je proslavio 18 godina. Ulazimo u rubriku možda ne znate ko je Luka Dačić, ali evo sad ćete saznati. Luka šef, sin šefa srpske diplomatije i lidera SPS-a Ivice Dačić je proslavio 18. rođendan uz skoro pola estrade, a na poklon je dobio, kako se znamo, po svojoj sobstvenoj želji člansku kartu SPS-a. Kako je to divno. Ja, dete debil. Simbolika. Kakva simbolika. Ne mogu da to. A dobra, šta će drugo? No, tad smo poklonio nešto, šta? A sad, znači, šta? A dobro, stvari, u to njihovom slučaju... Sve ostale bacanje soli u more. Ne, to ti u stvari, u njihovom slučaju, kao tata, šta ćeš da ti tata obezbedi 18. rođendan? Hoću članstvo u SPS-u. To ti isto kao da rekao, tata, hoću sve na svetu. Pa to je to. Zato što kad ti tata da to... SPS je večan. Ili to, ili već ima sve na svetu, pa ne znaš šta će. Zamisli kako... Ja zamišljam kakav je to bio, kako bi rekao, to je bio, to je bio rođendan, 18. rođendan malog Dačića je bilo nešto naspram čega Guča izgleda kao ovaj, performans Marina Abramović. Pa jeste, znači svi su bili, ne sve što može zabraviti, znači inače bio i u Sevdaku, sviđa mi što se raskopčao, vidi se da ispod košulje ima Lančić, ovaj, podseća na oca. Podseća na oca, ima frizuru tebra, znači, evo, malo, mogu da malo sa strane, mladine, ovo kraće, ovo znači, malo, da mu je tele pa sa strane. Malo je tđe, to se pretađe to sam. A, izvinjam se, šta da radim. Ali neka. Ima veze to sa... su sinovi, to su naši mali, kako bih rekao, to su naše političke dinastije, to će sigurno kad tad doći u naše živote da nam mi odlučuje. Mi ćemo da se klanjamo Luki sigurno za jedno 15 godina. Nezabrano žurki, pored rodbini prijatelja prisustvovali su i Dačićevi kolege iz stranke, a ponosni tata je uz društvo supruge Sanje do kasno uveče Ustrubače i pesme Lepe Brene, Cece Ražnatović, Ane Bekute, Arce Pević, ja sam mislio da će biti Echo and the Bunny Man, Replacements, kako da ne. Ništa slabije, Leonard Cohen, Beatsteaks, ništa to, ne. Znači, ipak Aca Lukas. Da, samo ti kažem, ovaj, neke stvari se ne menjaju, tim koji se blamira ne treba menjati. Tako i Ivica Dačić je otpevao klasičnu svoju miljacku, ovaj, koju peva. Što on to radi? Zašto mi nije rekao? Slušaj, voli. Zašto mu niko ne kaže, on kao taj fazon je toliko ja, izrauboman. Ja, to bi si ga puta ponovio, da znači, ono možda kad bi odpravio je... jednu pesmu. Ne, ali kao ne, ti, to sa tvojim kao spontanim odneva pevanjem. Odneva te Miljacka, bre. Ona, ne, to sa tvojim spontanim pevanjem svakom prilikom. Spontano je spontano prvih 260 puta. Ono. Da, dosadio je tri debela Nemca, nemoj ga pričati ponovo. Znači, ono, znaju ljudi. Ono, i Luka zna lepo da peva, pa i on zabavljao goste. Bio je tu orkestar Dejana Petrovića, ali Broni Dačić je primjetio. Među kojima Dragan Marković Palma, Dragan Bjelogrlić, Slobin unuk Marko Milošević, Vučićev sin mine. Danilo. Znači, Rides with Kurta, Rides with Murta. To je, pored velikog broja Lukinih prijatelja, svi, znači, Ivica Tončev, Slavica Đukić Dejanović, ma svi su, Branko Ružić, podelili na Twitteru, bilo je fantastično, znači, ono, mi vladamo i vladat ćemo do god se vrti
planeta Zemlja. Tako da eto to je fino. Sviđa mi se što je jedinstvo pozicije i opozicije sve zajedno su bili. Interesantno kako ti imaš kod nas te neke stvari koje ovaj kad gledaš političku scenu i politička dešavanja na političkoj sceni, to sad kao možeš čitaš ovako ili onako, ali tu gde ti vidiš ko je tu gde vidiš ko je jaran, ko nije, tu, to je na tim njihovim terevenkama privatne. Sjeći svog 18. građana. Na tim, moj 18. građana. Sjeći svog 18. građana. Dobro sjeći svog. Pa kako se nećeš sjećati? Genijalan. Ja sam 20 maraka. Bio house party. Ja sam 20 maraka. To je tamo, si tamo toliko stariji od mene da ti 18. građan bude u toliko jadni. Tamo si, ono, tebi 95. bio 18. A tebi je već stigao. Pa kao, znaš, 98. kudi kamo bilo bolje nego 95. Da, da. Ali ono 99. bilo jako teško. Ali svakako da. A za 18 ti bilo dobro. Upravo da, ovaj tvoj je morao biti oskudniji od mog, ovaj po svim pravilima. Te se sećaš svog 18. Pa sećaš. Hajde uporedi mi ga sa Dačićevim sinom. Pa evo kroz maglu trepeli 9 punksa u Porti, tak sam dobio šuflo u ugla i slomili mi keca. Da, da. Imali smo 20. Je bio street rođendan. Ne, naravno. A ne, kako će biti, pa da. Moj bio kakih evra, maraka. 20 maraka, da. A, dobro, za 20 maraka 95. Bio ozbiljan street rođendan. Naravno, kako ne. Da, da, da. Našli smo se svi lepo, ovaj popili nekoliko flaša baka kole i bila je mi nakva, da li je bila još samo takva, znam. Samo takva, ne znam koji je sok bio u pitanju, bili su tu i neka piva. Nakon napili se, bilo su posle došli posle komšinica zvala pandure, da kaže nekim, se nekom naprednom tehnologijom iz 68. veka spustiš malog Dađića na tvoju 18. veka, kažeš šta je ovo, bok te, to je 18. rođendan. Onda smo pojeli, onda smo pojeli par mandarina i malog belog zeca. Seli u golfa keca i otišli. Da. A moj bio isto, moj bio kao isto to street rođendan, ali u stanu. Ja se sećam da tu oboren, ja mislim apsolutno rekord broj ljudi koji može stanu u stan. To. Koliko tu bilo ljudi, našo narod jedan trenutku već trećinu ljudi ne poznaješ. Naravno. A bilo dobro, znam, sećam se dobro da je, pošto imam ovaj, tamo na zgradi moje, gde sam na bulevaru, tamo je ovaj, terasa ide do celog stana. Znači, na mezaninu imaš te kao. Znači. I sad je bila fora što sutra ujutru, kad je ono, kad se prošlo, kad je posljednji gost u 9 ujutru, koji je spao na WC šolje, otišao kući, onda je bilo kao treba spremiti. Si našao šta je kove cuge u veš mašini? Sve, znači, ono, flaše su bile u svuda. Čim uđeš na rođendan tog tipa, prvo što uzmeš je da mazneš par flaša piva i zaštekaš negde u stanu. Da, znaš da će nestati cuge. Ali najbolje bilo što kad je krenulo, znači, bila je... Ko će sa slavljenikom popići, ono, dužinama, neću da izlazim. Dužina je bilo dosta, još su kasnije su ovi... Dolazim neko ljudi. Nešto donosio, mm-hmm. Ali tačno dužinom cijelog stana na trotuaru ispod je bila pegla. Znači, od početka do kraja se pegla. Eto, rasi. Vidiš, i ti sad govoriš da ovaj predivni rođen na kojem su toliko divnih ljudi ovaj, se naticalo u ulizivanju ocu sina koji slavi 18. rođen. Ja sam to sve vidio. Kažem, koji od poznatih kličuća prijatelji tvoga oca i koji je bio sve? Sad ću ti kažem, bio je ovaj... Bio doktor Igi. Ja, od uticajnih prijatelja mogu, bio je od ovog malog... Od ovog što je radio s njim u servisu za bajseve, sin je bio onda bio od tatin kolega sa od Čika Milenka, bio isto njegova čerka, bila dobro, mi smo se inače družili, onda je bio... Bio neki režiser poznat. Pa bio je... Pa ispred grade je prošao Želimir Živović. Bio je od režisera, bio je moj jedan drugar koji je režio i srao. Ima tople vode, ima. Ina. Billy Bragg, Accident Waiting to Happen. Evo, sad su svi krenuli da votiraju uspomene na svoje 18. rođene. Evo, imali 18. rođene. Kaže, ta deca, to su naši budući jahači. Molim se lepo o njima, dobro? Tako je, tako moramo biti fini. Kaže, to je dete SPS-a i Brnabić, Kinčale bio SPS. Mm-hmm. Kaže, Daško, zamisli polu Hrvata koji je za 18. rođen postao član SPS-a, sloba mu je Bog, Ivica Svetac, Vučić najbolji jedini, bio homofob dok mu njegova devojka Tajlanđanka nije došla u goste sa svojim bratom gejom. Inače, koji ti lud za vatrom, eto mi svim stvarima koje pucaju koristi svaku priliku da raspali. Lik postoji i moj je šurak. E, vidi ti to, čoveče. Kakva kombinacija. Da vidimo, šta kaže Hund mi. Ovo sigurno još niste čuli, možda jedino od moćnog portira. Došlo meni vrijeme za 18, tada već drugari uvali kod slavili, to se iznemljivali prostor, izvali Kurti Murta, pita mene čače, sine, šta ćeš za 18? Jer kad čale, kupi mi pušku i idemo ti ja u lov. Ne. Kevo u istom momentu pada u nesvijest, čače sledeće ne donosi poluautomatsku pušku. Ovaj rusku. To je bio najljepši poklon ikada. O, bravo, jeste. Divno ste upucali hođu, ono. Što prošle nedelje su upucali hođu. Oj, tuga, dan posle toga prvo ovi upucali hođu, to jest imama upucali u lovu koji je isto i sam išao u lov, a sutradan dva lovca, jedan i drugi, jedan umro u lovu, a drugi umro dok je ovog pokušavao da valjda nosi ili tako nešto. Nešto bilo ono crna dva dana za lovce. I što će reći dva dobar dan za životinje. Na, u bok. Da, e sad, pa kaže,
Je li moguće da u vaše vrijeme nije bilo moderno iznajmljivanje lokala? Pa naravno da je bilo moderno iznajmljivanje lokala, nego mlađi ja nismo baš bili istog. A de bre, iz tog sloja. Nije bilo to u našem društvu. Bilo je. Ne u našem društvu, u našoj generaciji. Naš društvo ja to ja se nisam ja ne, ti brkaš društvo i generaciju. Da, okay. Naša generacija nije bila naše društvo, to pa je problem. To je ono problem, da. Ja mali problem bio, izvini, ja se sećam, mi smo slavili na način Marije i Bobe. 97. Kako su Marija i Boba slavili svoje 18. Meni su, fora 90, meni je ovaj 97, 98 i 99. su za mene jedan neprekidni 18. rođendan. Zato što ti onako to su ljudi s kojima se družiš godinu dana, stari godinu dana, mlađi, plus oni koji poznaju neko ko je to godište, tako da od tamo negde trećeg srednje do upisivanja faksa ja sam samo bio u besplatnim lokanjima i ždranjima. Naravno. Znači, puno se nije bilo potrebno da poznaješ tog čiji rođendan, što smo vidjeli na primjer bi došao, sopstvenih rođendana. Da li je bilo ucurana rođendanu? Kako je bilo? A bilo ucurana rođendanu sina Ivice Dačića, to me zanima. Da li tu može da dođe recimo da upadne a, može da se tu kobre, dobre kobre i ostalo čuvaju ulaz. Da, može da uđe neki ono, da. Kapiram da, da je to ono, kako ti kažem, ja kapiram da sam listi rođena sina Dačića, da je to ono da. Državna ono, high risk manifestacija. Pa moguće, da. Da tu kobre ono i ostali poskoci, uskoci, veprovi, škorpioni i ostali čuvaju. A, ovaj, šta se desilo u Poljskoj? Pa ne, čekaj prije Poljske, samo da vidiš ovaj, Bajatović provozao sinove Dunavom. Dunavom još šibaju sinovi. Ovaj, da ostavimo u rubrici, nekako mi se sviđa se rubrika. Se usrali. Pa da, sviđa mi se rubrika Deca SPS-ovaca. Dunavom još šibaju sinovi. Da, kažem, u redu je, znamo da ste jeli korenje. Boš, vidite, godina, deco, da. Od para smo se usrali. Da. To je verzija. Bajatović provozao si, pađi, nevest, kako, na kakvu smo navikli ne. U TGTS-u, je sada se našla na stranicama politike, odnosno nemoj mi razdvajati politiku i TGTS-e. Direktor Srbije Gasa i potpredsjednik SPS-a Dušan Bajatović, a.k.a. najnafatiraniji čovjek poznat nauci, rešio je da sinove provoza po Dunavu. Šta je, išao da im pokažeš teke gdje je držilo ovo? Pogledaj ovu sliku. Držilo ovu sanducima dole u Dunavu. Sve što... Pogledaj ovo je stvarno pišanje po sirotinji. Znaš da postoji taj žanr u ovoj novinarskoj fotografiji pišanje po sirotinji? E, ovaj ga je diplomirao. Čovjek koji, ja mislim, ne stigne, on nema vremena u mesecu da obiđe sve šaltere s kojih diže platu. Pa ne, zato i ne diže. Da. Zato i ne diže. Ili postoji na računama... Da sigurno, Dušan Bajatović, kada pogleda, on mora da piše, znači kada pogleda on svoju agendu što drži na stolu ili gdje, već on kao, ja već 4 mjeseca nisam bio u rusko-srpskom predsjedništvu ljubitelja folklora i okretnih igara u ostalo toku lova. Ostalo mi preko 2 miliona dinara. Znači on tako ima nešto, da, ono da, ima počasne neke, funkcije koje su sve plaćene, naravno. Kao podigo sam iz Srbije gasa, iz Jugoros gasa, podigo sam iz SPS-a, podigo sam iz Skupštine, podigo sam iz Vojvođanske, podigo sam iz lokalne. Oni žive od dnevnica, bre. Šta još nisam uzeo, šta još od čega oni žive? Ja, da, ostalo mi je u gimnastičkom savezu srpsko-ruskog prijateljstva, slepih, slabovidih, pravoslavnih naroda, na ledu. Da, ja, tamo sam u upravnom odboru, tamo pa sam i tamo dolio. Imam da podignem 100.000. A, nemaš čovjek sve stigne. Dobro, ne veze. Danas ne, danas ne idem po šalterima, danas sa ženom i decom vozimo se brodom, idemo dvo, koji može da bude i podmornica. Ali upalit ću šajku. Ali ima neku podvodnu banku gdje ostavlja pare. Mislim, ovo je... Znaš, onaj gliser u pitanju. Pa, naravno. Znači, ono, nek, ono nešto... Ono nešto ne bi on vozio... Kako ti kažem, ono nešto... De, ono da neki pitne. Od 3 metra... Da pipne što Bane Krstić. Da pipne što je čamac košta 100 evra. Ali volim kako se oni zekao, oni sinko stavili one kapetanske kape ko što je nosio, ko što je nosio Recu Daški. Zašto su fan, zašto su fanovi Turbo Negra? Recu Daški što je furao. A naravno. E, znači te kao onaj oni kapetan od Belu Lađu. Oni su Turbo Jugend Novi Sad, kako ne znaš. Jugend, oni su ovaj, Bajatović Jugend Bačka Palanka. Evo ovako, kaže... Naravno da deca menjaju odnos i odgovornost prema životu. Previše vremena se potrošio na biznis, državu, partiju, tim redom, a u stvari deca su jedino bogatstvo. I deca su jedino bogatstvo kad imaš jako puno para. Najbolje mi kad mi ono čovjek koji, kažem ti, ne stigne da prebroji sve pare koje drpi od nas ne, svih mjesečno. Deca kad mi ta izjavi da su deca najveće. Bogatstvo ljudi koji rade za 20.000. Deca su najveće bogatstvo, da. Ljudi koji rade za 20.000, koji rade za tebe i tebi da, slične. Da, Dušanu Bajatoviću lepo si ovo izjavio iz najneličnije moguće perspektive. Da. Deca su jedino bogatstvo ljudima koji nemaju bogatstvo. A to su ljudi u Srbiji. Znači, Dušane Bajatoviću, tvoje najveće bogatstvo su pare. Ne znam kako da ti objasnim. Te koje ne držiš račune, ne znaš šta ćeš. Ne znam kako ovo izokolo da ti kažem. Meni je odmah u glavi situacija u bilo, bila jednom u Americi kada ovaj, guraju sanduke sa cugom, ali zvežu gore džak od džak pun soli, pa kad se rastopi vrati se gore. Ja ne znam šta je on odlazio, da li su išli samo kod se voze ili ima neke šteke love koje
koje drži negdje da na, samo na dnu reke. Evo ovako, oni su, kaže, uhvati malo vremena na Dunavu i naravno Miloš, moj stariji Bajatović, mi se pridružio, kažu da liči na tatu, a nije ni čudo što kažu za njega da je nemiran. Da, takav je. Evo, ja, Vragolan i moj deda, sva trojica otišli na ovoj. E, su palili cigarete novčanicama od 100 evra. Ne znam ovog druga što misli, su ja, Vragolan i moj deda, tri osobe. Pa tri osobe, pa da. Koji idemo u zezanje. Pa naravno. Ove, za mlađeg Velimira, kome je 6 nedelja, još čekamo na koju će stranu. Da ne znaju da li će u SNS ili SPS, to su ti izbori pred njima. Veliko pitanje. Kao možda da, e, kaže, inače, kao, za njega, njemu se više stara supruga Daniela, kaže, najmlađi sin Velimir dobio ime po kako su pisali mediji Bajatovićevom ocu. Čim se rodio, potpredsjednik SPS je to proslavio s porodicom, a onda se prijateljim u jednom novosadskom restoranu. E. Starijeg, slušaj sad ovo, najbolje veste. Starijeg sina potpredsjednik SPS je krstio u manastiru Hopovo, a dečako je kum Jovica Stanišić. Pa bivši. Divota jedna. Pa to je subimine, to je odlično. Dokle, kako to, to hobotnica, čoveče. Ta džiberska hobotnica, krvava, ta krvava lopovska džiberska. Nemoj petak je, bre, priču, prestani, čoveče. Ono, to, to, to je neki oktobot koji zna da pliva samo u krvi. Pa, mislim... I čije pipke ne možeš, to ti, ja mislim da ono kao sad dok pričamo. E, slušaj, znaš ko nas dira? Slušaj, imam vulina, oktopod nas dira. Evo imam vulina za tebe da poludiš totalno. Prestani, hoću joj pređemo na lepe teme. Ljudi, ostanite uz nas ili u narednom satu ćemo pričati o robotu za seks koji će lečiti penzionere. Konačno. To je jedini način da izvučemo ovaj ušao u ponovu svoju negativnu fazu. Krenuto mi se prevrće, okreće glavu za 360 stepeni. Ne, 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 da čisto ne bi sam patio, sad ćeš ti da gledaš ovu sliku. Ne, ajde, ajde. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Mlađo, zamoli Daška da zamoli Čičolinu da ona bude kuma malom Feđi, on bi bio najjači faca u školi i nadalje u životu. A to bi bila baš... Da, da pišu u novinama. Ne znam koji namastir da odemo da za krštenje i to sve. Ne radimo mi to kad se on odluči da li bude želo ili ne bude želo, to je stvar, to bude stvar njegove odluke. Boli ga kofom vode i dajmo lekove za pritisak. Bajatović ima 8 asistenta čije posao samo prikupljanje njegovih plata, kaže ne mogu da stignu sve. Ide, ići ćemo u onu emisiju najteži poslovi. Ja sam mislio asistent za plate. Da. Kaže ovako, nestalo struje na 5 minuta, čekam pola sata da se upali komp, palim bass player i nema ničeg. Nema ton, rekao, moguće su njima isključili, nerviram se i skontam da nisam uključio pojačalo. Naravno. Da, ovaj, Milinović, ulazimo u treći sat. Ja, poslednji u ovoj nedelji. Seks za penzionere uz pomoć robotike. Konačno. Kada se tehnika i tehnologija Achtung, ujedine. Achtung, ein animalischen Sex mit der zwei Pensionären. Znači, biće seksa i za stare ljude. Konačno. To je jako važno, a uz ja pomoć moram robota. Te, onda ću da ti kažem i statistiku koju sam čitao skoro o seksu i starim ljudima. To? Zaprepastavaštićeš se. Znači, vidjet ćemo kako Kuba ponovo otvara ljubavne hotele za siromašne parove. Dakle, neće više biti ebala gasijalica situacija, nego će i na Kubi moći ljudi da... I na Kubi moći će da se čovjek da ljubi. Peru zube. I bit će tu i to. Sada će klinci i klinke sa Kube imati mesta da... oprobuju svoje zube, to je jedna stvar i imam još jednu interesantnu temu, jedan reper je opljačkan na bini tokom nastupa. E tako, to je gangsta. To je gangsta. Znači, to je gangsta za koji se borimo. Exit je, ljudi, zezanje, mladi, ne, više nećemo pričati o glupoj politici, nego samo o lepim stvarima. Samo zezanje, tablete za tancovanje i ludilo. Mlađom i Daškom. Bili su to Dogs the Moor, pre toga Back u 9 sati i 6 minuta, a sada seks sa penzionerima i robotima. Šta je lepše nego kad se spoje to? Mačak, vožnja kajakom i radio koji volim. Pozdrav Milan. E, to je lepota jedna. Uf, lepota. Kako bi se ja odmah prevrnuo? U kajaku, zašto? Znači, mačak bi mi spasao život, a radio bi mi udrlo struje. Ne, mačak bi se popeo tebi na glavu i tako preživeo dok ti se ti daviš. Dok se davim, da. Ali nema već. Ne, ja kad mi kažeš kajak, mačak, meni u glavi odmah... Zašto kad mi kažeš kajak, meni odmah u glavi komandant Mark i ekipa kako ja vesla. Ja sam malo znači, glupi, indijanci... ne znam između kajaka i kanua. Čekaj, kajak je ono što onako samo je linija na vodi. Kajak, da. Kajak je ono što voli, a kanu je onako što oni su... Pravo si, da, ovo je ono voze, ovode, voze, voze kanue. Kajak je ono što veslaš ti sam kajak jedan. Kajak je ono što samo li, li, ti, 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 čovjek sedi u vodi. E, što, samo što bukvalno lepdiš nad vodom. Da. Da, ovo je kanu. Kanu je ono što se vidi, što je cijelo na vodi. Ja sam pogrešio. Da, a to je, da, njima vidio sam
te kajak. Kajak je dao, no. Da. Ona, to ono što ćemo biti jadno prevrnuti. Tacna na vodi. Tacna na vodi, da lepo sediš. Kao da sediš u površini vode. Pa kao da si I furaš. I sad zamisli da natakariš ovaj psa ili mačka ti pravi društvo, ako vole, pustiš Daške mlađu, prevrneš se, udariš se. I to je to. Nego mlade, nećemo mi u starost, nećemo. Kako Treće doba. Nije više starost, jesen života, to je proleće. Ne, na neki način drugo proleće. Pa jeste. Penzioneri koji pate od usamljenosti i koji žive u domovima za stare, uskoro bi mogli da dobiju društvo robota za seks. Najavila Foundation for Responsible Robotics, FRR, vodeći organizacije u ovoj oblasti. Koji dobro Foundation for Responsible Robotics. Pa jako to je dobro. Genijalno. Hoću da tamo radim. Realistični roboti za uživanje biće dostupni u roku od 10 godina. Eto, znači, matorci, strapite se, i njih neće koristiti samo fetišisti, već fetišisti nego penzioneristi. Kao sredstvo za terapiju i komunikaciju. Da. Dolazak robota za seks je nezaustavljiv, kako dobro zvuči. Yeah. Ovo mi je kao ono početak... Roboti, glavni, da. Na, ono nad naslov za film. Da, dolazak. Seks robot, dolazak je nezaustavljiv. Tačno vidim taj plakat 86. u maloj sali bioskop Arena. Oni sigurno stižu i to je činjenica. Rekao je Noel Sharkey, profesor robotike i veštačke inteligencije koji jedva čeka da ga napravi, završi i da ga prvi proba. Rekao je Juri Robotjeb. Robotjeb iz Vladivostočke laboratorije za razvoj seksualnih robota. Profesor Sharkey ističe da je, Fergal Sharkey je, da je krajnje vreme da sa vladjani zvanični uključe u, da bi doneli zakonsku regulativu, dakle se uključi vladjani zvanični, svi. Kako se smešno. Ja sam odmah naravno zamislio onako robota kao iz ruske naučne fantastike 68. Naravno. I da ga napravi Juri Robotjeb. Taj iz... Kocka sti neki. Nije brinaš kako izgleda robot. A naravno izgleda super. Ali ja sam zamislio onog izabranjene planete. Ma de on. Ne, ali na kolenima. Pa da moramo da popestro se na tebe i radio. Dobro bi društva, stari ljudi u domovima su usamljeni, potrebno im je društvo, ali ako imate težak oblik Alzheimerove bolesti, ne možete da razlikujete robota i pravog čoveka. Znači u podvala matorcima. Ovo je malo cheating. Ovo je malo cheating, a eating isn't cheating. Ne znam, nisi ti rekao, ti isto boleš od teškog oblika Alzheimera i ja sam robot. A ti to ne kontaš. Pa ko bi s tobom realno vodio? Pa realno, to da, to čovjek ne može da izdrži. Naporan čovjek, bre, ono po lude. Čovjek ne može da izdrži. Da, ja sam robot. Mene su u ej nišu. A ćeš raditi sve što ja kažem? Pa naravno. Ili po šest bureka. A gde ti stoje bakterije? Pokazat ću ti. Moraš nazad se vadi, malo je žuto i prljavo, ali poslije kada otvoriš baterije su nevjerovatno sjeju nove. Inače, bordeli sa lutkama za seks već postoji u Japanu, Španiji. A naravno, sve postoji u Japanu. Ove lutke koštaju između 5.000 i 15.000 dolara. Kupac može da bira boju očiju, visinu, pol, boju kose, veličinu grudi i penisa. To mi je super. Znači, kad budem tražio ženskog robota, neka stavi i penis. Mislim, naš, hoću stani, hoću sve što bi rekli breakers. Ja kad bi kupao seks robota, kupao bi da može sve. Mogu da skinem i da vratim. Ti bi skidao? Pa, nekad. Ne, mislim, da. To, kao ću malo da... Da odvrnem penis. Pa kad već mogu prvo što hoću u privatnosti svoga doma, bez da mi iko osuđuje... Da, u pravu bilo se. Bi ovako, znači, oću... Hoćeš plavušu bujnih grudi... U privatnosti tvog staračkog doma. Prvo mog staračkog doma. Tako je. Hoću plavušu bujnih grudi sa bezobraznom facom i da bude do kolenko. I da ima do kolenka. I onda da probamo sve. Pola dobroskog rus, a od gore bude plavuša. Da probamo sve. I onda kad mi dosadi, odvrnem jedno, stavim drugo. Da mogu da se, znaš, recimo kao neki... Kako bi, kao lutke. Kao Lego neki. Odvrnem recimo. Pišu, tako odvrnem je. Sise, mm-hmm. Onda stavim brkove. Staviš treću bradaricu. Onda probam razne varijante. Onda stavim, odvrnem pišu, stavim na mesto sise. Onda brkove spustim. Nekako dve piše. Ma može sve živo. Mislim, bilo redu, ako već može se odvrći, da se stavlja, neka stave i manju i veću. Kao ne master što je bio, ne modulok. Eto. Pravim ja šta hoću, pa mislim, ako za te pare, mislim. Naravno, kaže, ugradnja veštačke inteligencije u ove lutke je logičan sledeći potez. Naravno, dakle, seksualna inteligencija. Jako je, pogledaj kako izgleda. Hoću da mi bude robot. Malo mi je problem, znači sve izgleda dobro, osim što ruke malo izgledaju kao da se ojela ispod pazuha. Da. Znači, mogle bi to malo da reši. Možda u toj fazi sada uvatio je. Pa ne znam u kojoj fazi. Ne treba ti Alzheimer, treba samo dva piva. Ne treba, ja kad skinem naočare sa svojom dioptrijom. To je mačkica ona. Po meni ovo izgleda kao Brenda Walsh. Tebi ne treba Alzheimer, treba samo skineš naočare. Samo skinem naočare. Da. Čekaj da im kako ti izgledaš kad skinem naočare. A softver? Čekaj da skinem, možda će...
Bog zabuni se. Prelepa neznana djevo, otkud ti ovde? Vrati naočare. A kakav softver može da imaš unutra? Pa, ako imaš softver, onda ti treba lutka. A ne, hardver. Imaš hardver, onda ti ne treba lutka. Ne, za robota pitam. A, za robota. Kakav softver meću robote? Pa evo, mogu ja, da može stave. Može da se bira, recimo, od jedan kao nivoj perverznosti. Naravno. Ja ćemo, možeš da biraš da ubaciš ja kako hoćeš. Ja bi imao od 1 do 10, ako, ja bi uzao 13. Ako hoćeš glas, ja, zavisi šta penzioneri vole. A, pa, možda ovo se založe na glas Dušanke Kalanje. Gledaj. Znači, razumiš, pa ubaciš softver. To ti kažemo, će da bude skroz custom made, da možeš ne samo fizički da hardware da biraš. A sve da biraš, bre. Nego da unutra biraš kako, koliko će pogan um da ima. Da, da, da. I onda kažeš, evo, uzeo sam, ne znam, brkatu plavušu da, sa ogromnom pišom. Sisatu hrvaticu. Uzeo sam sisak sa ogromnom pišom. Da, sa velikom pišom, jer, i, jer je ostalo mi od kusura. A u glavi hoću da bude nežna kao pek pali sneg. Hoću da, da izgleda kao... Da bude, u glavi da bude opatica. Da izgleda ultra drti izopač s polja, a da je unutra naiv. Da hoću softver naivne ne, školarke. Hoću da bude jako pametna. Sto boleština. Može i to. Sto da bude jako slati, da ima penis, da bude, ali da bude dobra majka. da bude pobožna. Pobožna, dobra da majka, tradicin. Svetica. Hoću tranđu tako sa, je, sa džinovskim svim, tako je. Ali da je pravoslavac koji posti. Tako je. I oči ima da se žalim. Imaš da platiš. To si rekao? Imaš da platiš. Na mome se klatiš. Alarm sa Mlađom I Daškom. Godfathers kaže, slušam vas, ja mislim od početka I nikad neću prestati da se pitam odakle dolaze I kako nastaju vaše misli. Evo, pa mislim, možete uživo da ih pratite. To je... A misli nam čitate I osjećate lepote, sve, zagrlite nas nežno jer ja volim te. Lepota ovog svega što mi radimo je u tome što je to jedna totalna spontanost. Ništa od ovoga, na primjer, ja u životu nisam pre ovog trenutka, dok mi mlađa nije rekao da prave za matorce, seks, robot, ja nisam razmišljao. Ali čim je misao ubačena u glavu, je to ode u pogrešnu stranu. A mora otići. Ode u pogrešnu stranu. Ali visi visuljak je meni najvažniji. Znači, ja volim kada kupujem nešto da dobijem sve za sve pare. Da, dajte znači, mi sve. Koliko košta 15.000, šta dobijem za to? Jeste muški ili žensko, ću oba. Kad kupujem kajsije, uzimam na gajbu. Znači, kada kupujem ženskog robota, uzimam s penisom. Kad kupujem ženskog robota, uzimam da bude I muški. Naravno. Hoću sve za moje pare. Pa ću ja da porazgovaram nakon seksa. Ja da vidim kako sam raspoložen. Hoću da odigram šak s nekim nakon seksa. E pa to. Ne razumeš, znači odradiš šta si imao I onda mu navrneš penis I krenete zajedno da se družite. To će tamo biti kad mi budemo u dubokoj starosti, to će biti normalno. I onda kada mu unuci dođe u posvetu ili neko mlađi, bit će onako, deko šta radiš, evo šrafim pišu na robota pa ćemo igrati šak. A što moraš da mu se baje to tako? A što moraš? A nisam lud s babom da igram. Pa neću s babom da igram. Pa da je rasturam. Znači, hoću nekog ko... Jer zapravo šta, memorija, prenosiva memorija je u penisu. Da. Znači, tu ti prebaciš zapravo. Ti Sex preko robot, Swiss Army knife, da ima sve živo. Može da ima sve, pa Kaže, starost nije jesen života, nego proleće smrti. A mačak nije mačak kao domaće životinje, nego sam kod mačka ovog spruda na Dunavu. A, u lepote je. Ja mislim, ako mačak ide s njime. A zašto vidu ljudi imaš na mačku sprudu da te prebace. Stvarno vidu psa na ovom na kajaku, čovjek sa psom kajaka. Stavi ga u onu pa I kuca voli da ide s njim, pa se pomislio možda I mačka. Ali ne voli, nema mačka odmah skočila čovjeku na glavu I zaklala. Pa kažem ti bre, nema šanse. Ovej, na svaki 50. model... Prvo mačke I deca, to bi vikala. U svaki 50. model ugraditi seckalicu za viršle ili sunet, čisto da se ljudi podsjete da je prirodno I organsko najbolje. Može I to. Da. Ovej, ne, mora biti nutri bullet, pošto su matori ljudi. Znaš, to bi bilo u redu. Biti bullet. Pa mora imati taj moment. Ne, sad kad smo pokorili Maja robota... Maja Volk. Ne. Sad kad smo izdrndali, zašto sam zamislio da je Maja, robot, da je Maja Volk robot? Zašto? Kao da je robot. Pa nije ima taj robot. Malo, da, ima taj neki moment. Baš može, mogu da zamislim kao onu stepfordsku ženu ko I da samo se okrene protiv ovaj konstruktora I krene da ga sa nutri bullet. Pa znaš kakav je model? Ako je pravoslavni model, recimo ko hoće na beg da uđe na zadnja vrata, tu mu tomu nutri bullet mu samelje smoki. To ne bi bilo loše, kao ne. Ne, to bi bilo odmah bi se napravio ja sklađen da bi Šta? Da bi, pa crkve bi odmah rekli da... Pa crkva bi napravila Bogu ugodnog robota, da, dakle ne može sve, nazad, sve bi bilo. Nema backdoor, znači to je zatvoreno, to tako se ne prave deca, to ne smeš. Kao, inače bih s robotom pravio. Mala, inače bih s robotom pravio. Pa ko zna, zašto si takav, zašto si takav, zašto si isključiv? Niko ne zna kuda vodi budućnost. Znači, vodi, roboti, pravi, budućnost, budućnost je jedna, više u Londonu ljudi prave robote, a u Kubi I dalje muku muče sa Nemam stan. Nemam stan, a voleo bi. Stan. Da, a voleo bi. I kaže, doktor, imam seksualni problem, kako? Pa da. Ne mogu ja to vama da... ne mogu da vam opišem, mogu ja da dovedem partnerku, pa da, ajde, opet, dobro, da. Može, da. Dovede lik, ovaj partnerku, gusla, doktor, sam rekao, čovječe, kao, čemu je problem? Kao, kad će problem, ko čemu je problem? Nemam stan.
Tako je. Bajati fazon na dobro, smešan, dobro, daj, jeste, jeste. E pa, znam, nama koji ne možemo da izdržimo 5 minuta na Dance Areni, to postaje jako smešno. Da, to je super. Snajper tako dedama. Da, da to je Kubi izgleda već ovako nacionalni problem, goreće pitanje. Ja ne znam, ja kad mi kažeš ono problem stambenog prostora, a želja za seksom veliko, odmah se setim Oktoberfesta i situacije sa Ebala Gazijelica kad šojka lupa glavom. Izađi, napolje! To se neće više dešavati u Kubi, ovaj zašto? Opet nije ugasio sve. Kuba ponovo otvara ljubavne hotele za siromašne parove. Šta to znači ponovo? Kad ih je zatvorila? Pa zatvorili su ih kad su, izgleda, kad su okrenuli ka Americi. I onda se pa, ne znam, čekaj. Kuba ponovo otvara državne ljubavne hotele za parove koji nemaju mjesta za privatnost i intimnost zbog siromaštva i neugodnosti. To je socijalizam sa ljudskom pišom. Tako je. To je to za šta smo se borili. Ovaj kaže ovako da je sindikat rekao da komunistička vlada želi da pruži različite opcije za ljubav obnavljanjem mreža prostora gdje parovi mogu da unajme sobe na sat vremena. Sindikato de obrera sexual se ograđuje rekao. Aha, pa ti vidi, kaže nedostatak kuća i stanova primorao je mnoge porodice da dele stanove i mnoge parove koji su se razveli da žive zajedno još godinama. U kakav moment vidi. To je taj moment. Nemaš gdje i onda moraš da živiš. Meni bi neko rekao kao Daško, šta je socijalizam? Šta je socijalizam za koji si ti boriš? Ja bih rekao ovo. Znači da čovjek jednostavno život dostojan čovjeka gdje će kaže, država ako već mora da postoji da se postara da svaki aspekt života bude što prijatniji. To prisiljava parove da razmenjuju neznost u parkovima na tamnim mestima, čuvati na tamnom i dugom suvom mestu. Tamnom i dugom i tvrdom mestu. Na tamnom i tvrdom mestu čuvati. Čvrljiti na tamnom i mračnom mestu. Mračnom i tvrdom i dugom mestu. Piše se upotri. To piše na kubanskim gaćama. I onda je problem, jel da? Čuvati dalje doma, čvrljiti van domašaja dece na čuvom, na suvom i hladnom mestu. Plažama i moru, kaže, znači, ne možeš da veriš. Ne, mislim. Pa tamo, znači, za nas, što volimo da gledamo, pa Kuba je... Ne, oni toliko to rade po morima i pličačima i plađama da su im sve plaže postale pena parka. Pa to je nevjerovatno. Znači, što je problem. I sad turisti kad dođu, treba ostaviti neki dinar tamo. Ne, može. Ko je da peza? Moraju da lažu da je to seme plavog kita. Da, a uopšte nije plavog. Uopšte nije plavog. I onda da to ne bi više radili, napravili su ovaj zakon, jel da? Evo, ne zakon, nego su smislili način kako da reše problem, znači da se, da se ljudima u kojima je, jel da, ne izdrž, da imaju prostor gdje to mogu da obave za sat vremena. Platiš ili dobiš za džabi, sad ćemo da vidimo. Mm-hmm. Kaže, desetina ovakvih hotela bilo otvoreno samo u glavnom gradu Havane, ali ih je dosta zatvoreno 90-ih, ostali su oštećeni u uraganu. Znači, kad se otvorilo, to je uragan krenuo, koliko su ljudi krenuli da čvrlje. Uragan čvrljinga. Uragan čvrljinga. Zgrade se nakrivilo, pošto su sve... Tako je. Svi su pa krenuli da... sve ispravilo. Ne, krenuli su svi da nadiru sa iste strane. Yes, onda yes. Došao sekretar partijski i rekao, drugovi, okreni, promijenite pozu malo, zgrade se nakrivila na jednu stranu. Prvi hotel koji će biti obnovljen u ove svrhe, će biti svrhe je Vento, a poslije će preći Vento Vidivici, a poslije će preći na bolje opremene hotele. Će biti klasnog raslojavanja. Nemoj da partijski funkcioner može da ima bolje od tam nekog gologu za Kubanca. A sigurno će imati. Mora da ima ni nakon ni našte pesme. Da kenta kento, karame boli, kenta kento, karame boli. Pa karame boli zato što radi u moru. Zato što je u moru, već pecka malo od solju. I onda konačno sad imaju te hotele. Znači nisu mogli više po parku, još je bio problem. Nisu mogli ljudi spavaju, jer koliko toliko su ljudi čvrli po parku ima da je Boruč čorba svuda ovi. Se ču, svuda, svuda je gradu od Jekilo. Šta smo mogli, vi smo jedno drugom dali. Svanulo je iznad, vi ste Svetog Pedra. Svetog Pedra. Ili je tamo. Svanulo je iznad, bi ste Fidela Kastra. Ne, vidiš, ovo je, mislim, ovo možda jeste dobra stvar za mlade, ali šta je za vojere koji vole da gledaju? Znači, ko je, on je skatio da vojerski turizam je u Kubi donosio milione. Voyager. Znači, dolaze ljudi da gledaju sonda druge Voyager, mlade kako se... Američka sonda Voyager. Kako se sondaju. Ne znam, verovatno će biti mogući da će biti neki sa gledalištem. Pa bilo bi super ako vole, ima ljudi koji vole da gledaju, znaš ono. To je baš lepo kad država tako hoće da pomogne mladi, mislim. Naravno. Ja zamišljam kako je to kad si mlad. Pa znam, ali ono kao naš kao na Kubi. Romeo bez smještaja. Ja, stalno, lako Romeo bez smještaja. To je tako domaći film nekako. Lako je na Kubi, Kubi biti pa cvrčak kad je stalno toplo. Da. Naš problem, Kuba može da ima taj moment gdje ti, naš, neće ona sedeti na ladnom pa da preladi ladnike. Da. Neće ti ona dobiti šuljeve zato što ste se čvrljili u januar. U januar je čvrljiti lepo vidi, kao i u... Kažu Kuba, tamo nijedna neće sedeti na ladnom i mekom. Alarm! Jutarnji program od kog će nam biti bolje već 2016.
Thin Lizzy, Dancing in Moonlight, u 9.27. E, ajmo sad ovako, ovaj, kaže, u kakvom ehu reži, im sad saznalo da ono što se džabe radilo opštine, to je ove na svakojake gluposti, od sad se radi kod notara za pare. Ja, evo suro verovalnosti, je li to seks sa robotom? To je seks sa robotom. Kaže, ovaj, penzionerski robot mora imati stare delove tipa veliki kondenzator i zupčanici. Tako je, mora imati mehanike, mora biti steampunk. Da rob, da kad kupuje, izvinite, je li ima rezervne delove, je li može na čekove, je li umjesto ovih brojeva da bude cajger? Ste kad legne ispod njega da ne bude zbog seksa nego da ga popravlja. Jeste stavili neku zaštitu da se prečkinem, je li ima isti ovakav da je ruski? Da, to ali, ovaj, ne, zamišljam već za 10 godina kao što ova večita, večna reklama. Penzioneri, sačekamo od vaše penzioneri. Išu je glas Miće Orlovića kog nije znao. Ili ne, zamenio ga, izvinjavam se. Nije zamenio ga Oliver Mlakar. Da, da. Bio Miće Orlović dugo i sad zamenio Oliver Mlakar. Penzioneri, sa vašim čekom od penzioneri. Proliver Dlakar. Prizma Kragujevac, Omron, ovaj uređaj japanski za merenje smrti. Ove, mjerenje blizine smrti. Mjerenje blizine i kako će smrti. Ali mi je ove, najbolje što će, ja mislim, kad krenete za tamo 10 godina, onda će Prizma Kragovec uvoziti seks robote za penzioneri. Pa hoće. Penzioneri, dovoljno sam vaš isičak od poslednje penzije. Šutite babu u dupe i dohvalite mladu robotkinjinju. Ona je odlična, sve sluša. E sad ćeš da vidiš kada uzem, ima da te zamenim za robota. Aha. E, vidim da će da ti taj pere i pegla. A onda i babo, vidim, baba isto odgovara. Baba, uzet ću ja jednog iz Afrike. Publika. Da, da. I onda, o, ali zamišljam Prizma Kragovic, kako se preorijentiše na... Naravno. Ko će tad biti matori da bacaj glas? Ove glukometre. Goran Sultanović će dati glas. Bacaj ove glukometre i ove za pritisak, naručili smo seksi robote da prodajemo penzionerima uz ček penzije. Reper opljačkan na bini tokom nastupa. E, tuga, ove... Ne, ne, ovo je skroz meni do, dobro mi. Da, da li ti znaš ko je, a da li pratiš rad izvesnog Aquila Browna? Aquila Brown? Da, on da, je inače član američkog hip-hop benda Re Sremud. Kako? Nemoj čekaj, ajde, nemoj povrediti ćeš, aj polako. Kako bend? Pa, tako se zove bend, pročitao sam dobro. Re Sremad? Re Sremud? Kako se zove bend? Zove se R-A-E Sremurd. Resremurd. Tako je, Resremurd. Ajde, iđi njega. Opljačkan je dok je pevao na koncertu u Parizu. Čekaj, čekaj. Dakle, Brown je navodno ukradena mu obilica. To je duo. Ray, aha, Resremurd is an American hip-hop duo da. Originating from Tupelo. E, e odatle od je Elvis. Toteno. Odatle je Elvis iz Tupela. Znači, ukrali mu ogrlicu dok je pevao vrednu 100.000 dolara. Dok je pevao na Bini, prišao publici da ostvari kontakt, međutim to je bio full kontakt. To je za mene to gengsta. E, to je gengsta. To je gengsta za koji se zalažemo. Znači, ako si gengsta, ko si gengsta laće, od gengsta će i sad stradati. Na, Slim Jim je stradao Slim tako što ovaj, primetio da mu gradena ogrlica u momentima kada se približi Ivici Bine, da se pozdravi s publikom i izgleda su tamo neki ono Bekim i Lacikauh bili pa mu oteli ovaj Kailauh i ovaj osoba bez... Kako bih rekao, iz jednog drugog hip-hop duo. Duo, da. Beki Milacika. Kaže, ovaj, napravljena pauza na koncertu da bi pokušao da otkrije ko je uzeo ogrlicu. A da, i sad da ustavi. Kaže da 100.000 dolara košta. Da, puku si 100 samo dole na ogrlicu, pa nek ti otmu. Pa nek ti otmu džibu. Tako je, dobro! Ovaj, da kaže, no, bili su, obavestili su publiku da je nestala zlatna ogrlica. Takođe, ovaj pevač je navodno ponio nagradu od 15.000 dolara onom ko nađe. Ovaj rekao sam. Tako da. Sigurno će da ti možeš uzeti 100.000 dolara. Imam varijantu da zadržim 100.000 dolara za sebi. Koliko nudiš 15? Imamo 85.000 razloga te ne poslušam. Kaže, veruje da mu je ukradena ogrlica dok je pevao, baš na refrenu kad se sagnu da zajedno otpeva sa... Kako je ovo cadnju? Sa Lacikauhom. MC Lacikauh. MC Bekim. E, i ovaj ga, nekoga je odrobao. Viš, to nije prvi put da se desilo. Sjetimo se da koji američki predsjednik je ostao bez... Bush ostao bez sata. Bush sata kada je došao na Kosovo. Došao na Kosovo da posjeti kao... Kod ja mi izmaju duše satovo. Ostao bez sata. Osjetio surovu realnost Balkana na sobstvenom zglobu. Kako je to meni, kako je to dobro. Znači, to je super. Ali taj umetnik koji je to odradio je stvarno moj sjajan. Taj sat je gledao nešto mega skup. To je pravi Rolex. To je košta. To je pravi Rolex. A Zemara ga je posle, ono... Filip Patić. Zemara ga je ono protero kroz venu odma, pa ga je posle toga uzo neki ono... Ne znam, da ga protero kroz venu ili kroz gujicu, ali neka ga... Pa nije ni važno, ono šta je. Ne, ja volim. Vidi, taj sad je jako vruć bio kad je prodao. To je proletarska ekspropriacija. I ova ogrlica košta 100 soma, ali pitanje je koliko košta
sećaš kada su Blues Brothers ne u ovom u kolo sreći kada Dana Aykroyd uđe u zalagonicu da. I pokoči da, da prodaje sat kad mu ovaj kaže ovo košta li ovaj sat koji košta ovaj kod mene košta prvo kaže jako sam se opekao na njega to je dobar početak da kaže da je vruć a onda kaže kao kod mene košta 50 dolara ovaj sat koji pokazuje tačno vreme u Beču ono Ingolstadt Kuala Lumpuru i košta ono švajcarski košta 180.000 dolara ovaj kaže kod mene vredi 50 dolara e ova tako sad isto razmišljam ova ogrlica koja je nestala koja vredi 100.000 dolara kad je u Parizu otišao kod nekog Mehmeda da je proda ovaj koliko zapravo košta izgubila ili kod nekog Francoa da ne ode a de pola bre pa kod poštenog nekog poštenog Francoa u šestom arondismanu koji je isto se opekao na ogrlicu I rekao u još osjećam hip hop znoj na njoj malo vonja po hip hopu vruća je ali je ovaj ne najbolje sve što oni su zaustavili kontra ne budi da, zašto budi nisi frajer, zašto nisi frajer do kraja pa zato što ako nije. Si gangsta onda znači pred nekako bilo bi super da na kraju kao što gitarista razbije svoju gitaru tako da Per, vidi, da. Pukne svojim lančićem opatos. To je tvoje lupanje opreme. To je tvoje lupanje opreme. Dragi opreme, Repadžio. Da. Dragi gangsta Repadžio. Ovo što što hu polupaju u vrednosti ono toliko binu na kraju svoj ono e tako to si ti uradio. Znači, ovo bi trebalo da je tvoj. Ovo bi trebalo da je tvoje lomljenje bine. Ali nije on lomio drugi moj polomio, da. Oj, čoveče. Ja tako ja čekam nastavak ove priče. Pa videćemo šta to će se dogoditi. Presmešno sigurno. Pixies, a Bo Diddley radi u zalagovnici u kola sreće. Da, evo šta smo naučili. Ovaj, kajak se, se upravo vesla se u sedećem, a kanu u klečećem. To sam, znaš, onako kad sad pokazuju mlađe, vi ne vidite. Eto. Inače, ovi Ray Sremurd je Drummer's Ear unazad. Odatle ime band, ovom hip-hop duo. A, on kao su... Bubnjarevo uhu. Bubnjarevo uhu. To smo naučili. Zvuči kao neka biljka. Da. Ovej... ne znam da li ste primetili, ali gradom se primetno povećao broj proćela voćelavih muškaraca na biciklima. Mm. Aha, kaže Zoza na sve strane. Da sam gangster reper, samo bi rekao sebi otišla po nabavnoj ceri I udri po nas. Pa, to, ideš dalje. Ovo je jadnije nego kad su ukrali prljavom inspektoru Blažiju patiku na danima piva. Bože, tugo. Prljavu patiku inspektora Blažija. Jadnik kuko na bini neko iz masi ga peca s patikom zabacujući ga pertlama. Ja. Šta ste tako? Kakvi se ljudi. O Bože, ali ja znači, ja stvarno bi išao bos kući. Znaš kako vonja balaži na patiku? A ne, vonja nešto jako. Što misliš? On ti ne izgleda kao da mu divljaju noge. Pa ne. I cijel taj, ono, cijel taj sloj, cijel taj sloj šaljivog juroka mi izgleda kao da... Kako Blažana strada u toaletu nakon što je jedan naš poznanik izbušio cev ovaj, od vodokotlića. Pa šta je s tim čovjekom, šta ga tako malo tretirate? Pa ne, nisam ja ozirog, izašao Blaža mokar skroz. On izgleda ovaj, izaziva kod ljudi to da... Da budete, znači on fist magnet. Ne, nije Tito fist magnet. On je vrsta komedijanta tog što pada I zapinje I torta u lice. To je torta u lice. I onda ljudi imaju nekako osjećaju potrebu da mu to rade ono. A nije fair nekako, baš nije fair, mislim. Nije ni fair to što on radi svojim bendom da nas maltretira, pa eto, razumiješ, to je ta kombinacija svega toga. Ajmo mi, ovaj, mladi... 9.40, mora lagano, imam veliki jet set. Veliki jet set, zato što je I veliki petak. Veliki je petak, što gleda nas. Ajmo. Jet set. Jet set. Jet set. Ana Bekuta zaboravila Mrkunjića na splavu, gde ćeš baba, čekaj me. Šta? Evo komedije. Da, komedije. Pa da, kaže, pevačica izašla sa svojim partnerom Milutinom, koga je u jednom momentu skroz iskolirala I na splav ušla sama, on se uplašio da će izgubiti u gomili, pa viknuo, gde ćeš baba, čekaj me. mislim da je njihov odlazak na splav već ih maltretira. To je maltretiranje za stare ljude. Da, to je zabole njega da ide sad ono, on hoće pre da se zida pečenjara oko njega. Tako je. Znaš, da sedi unutra, da krka I da se onda nazida spavaća soba da nastavi da spava. On je Muhamed Breg. Zabole on je Muhamed Breg varijanta. Ti hoću da sednem negdje da se pečenjara stvori oko mene. Pa to, a ne da ja idem u nju. Upravo to. Dok eto Ana voli da se malo istera. Ona I dalje jeste pa mislim. Voli, Ana ali Bekuta je prvo, ona, svako ko je dalje koncertno aktivan, a Ana to jeste,
nekako, znaš, duh ne prati telo. Ona je koliko mogla, Ana, koliko je mogla, je pokušala da, da napravi telo da liči na njen vladalički duh, ali Ana Bakuta, a.k.a. Nada Polić, izašla je u sredu u provod sa svojim dečkom, s dedom Milutinom Markonjićom. Ne treba da se uvede izraz dedečko. To je deda dečko. Ali ga je zaboravila kad se trebali da uđu na splav. Dedko. A možda se i plaši Milutina. Ko ti je ovo? To mi je dedko. Kaže, popularna pevačica i članica Žica, o, došla je u društvu dečka i unuke Sonje i praunuke kao i svog sajkatave i bele pčele. Svi su došli. Čukun unuke i njene sćerke. Došla je da podrži koleginicu Jelenu Karleuša koja je imala nastup u Beogradu. To je da bio nastup Jelena u Beogradu. Čekaj, da, da. Ali Mrka gledaš Jelenu Karleuša koja je dve večer izredno. Jelena Karleuša je nekoj ozbiljnoj krizi. Pa nije bre raspadao noćni klub. Pa to je malo. Aj, sad mi rasprodamo noćni klub. Nakon one tuge. Mi rasprodamo noćni klub. Ne rasprodamo, nam je besplatan ulaz. A dobro, mislim, pa uslovno, rečeno, uslovno rečeno rasprodamo. Ali... Inače, na, većiš baba čeka im je navodno političar se šalio sa svojom lepšom polovinom, jer se i sam baš Kranja nasmejao na tu opasku, a pevačica je tada sačekala pa su ušli zagrljeni. Dakle, sve je okej, divno. Zagrljeni, zagrljeni. Karleuša, zbine peni. S druge strane, Snežana želi finog. Koja? Evo, pa koja Snežana? Snežana Savić. Snežana Savić. Vjerovala i ne kucamo na vrata zaboravljenih famu fatala. Snežana Savić, tranzistor na jednu bateriju. Čuveno, izjava. A Snežana Savić priželjkuje udvaranje prefinjenog muškarca, ali prilaze uglavnom samo oni drski. Snežana, javi se, treba se javiti pred 20 Snežana, godina. Snežana, vidi, sad se to ne radi tako. Sada... Čuvena Pavićeva famu fatal žena zbog koje su drhtali mnogi, mnogi u SFRJ, Malina, kako, je, kako se zvali Vojvodić. Još? Malina Vojvodić, pa pre onda toga, Nina Andrejević pre Nina toga, Andrejević pa pre posle toga, toga Rajna, pa posle toga, no. E sad već ne znam kako se zvala u, u Stižu dolari, to je već onako, kako ti kažem, već ne peklo. Ne znam kako se zvala u Rajna. Život je lep, ali dobro, sad život nije ni važno, lep, da tamo je bila konobarica. Ili jeste? Snežana Savić kaže, oči, od, oni delikatni sotificirani, oni se ovaj, ustručavaju da priđu, a ovi koji malo su vagabundo, oni apsolutno ne plaše nikog ja dolazi. Ja sam samo kaj, Acapulco. Nju, sa, nju stalno napadaju bobe. Izgleda da dolaze izgleda, bobe. Da. Ne, to je, ljudi, ne, to je, to je poistovećivanje lika i glumca. Tako je. Jednostavno, naš narod ne može da veruje da ona nije Nina Andrejević. Odmah Kurčubić neki prilaze. Naravno. Nude joj i bunde od Bizona, od Bizona od Merca, i da, od Richarda Merca. Bunde od Richarda Merca i, i od i od Đuke Bizona. Ako imaš herca, kupi mi bundu od Miha Richarda Merca. To fini su male teže odlučuju. Znači, ona stvari hoće da joj fini momci priđu. Pa daj da priđu. Kako priči? Kako priči? A teško je priči, pošto sad traje lakše ovaj obići nego priči. Nego skočiti nego za obići. Kako izlazi Snežana Savić today? Snežana Savić izgleda, pa mislim, kako bih ajde, rekao, u redu, pokaži u redu, nije sad, nije ono više, ono, Snežana, kako bih rekao. Čekaj, ne, zavrnulo mi se, čekaj, Snežana Savić. A kako izgleda? Pa da. A nije to, mislim, ne zanimate. Ne, recimo. Recimo da te ne zanima, preskočio bi. Na granici mog interesovanja ka neinteresovanju, pa idemo, više vuče idemo ka neinteresovanju. Da, da, da. Što je, mislim, sasvim u redu, jer da mi kažeš drugačije, stvarno bi ustao i otišao. Evo, više nema smisla. Čekaj, čekaj, da vidim boje sliku. Pa pogledaj sliku, moj anđele. Znači, ono, ali mada, kod tebe... Izvini, krmili kod tebe, kod tebe to sad već je ono sve pitanje, samo da li... Ja ti kažem da, li da, pristo, da li tvoj strah od neprihvaćenosti te tera da govoriš? Ne, nikad, nikad. A ne, i nije. Ti, ja, da se meni, da se ja ložim na Snežu Savić, ja bih to rekao. Ako sam mogu da kažem da se ložim na Florence Artman, mogu sve. Nemoj tako, Florence Antman ima nečeg senzualnog u sebi. Tu moram da priznam se bio iznenađen tvojom podrškom. A tu kako mislim ne. Mislim da ću dobiti odmah u ima glavu. Ne, ne, ima erotičnog nečeg u Florence Antman. Hvala ti, hvala ti. Zato što je pametnica, ne, govori srpski. Sviđa mi se, ne, meni se sviđa što si ti stao da. Hrabro sa mnom pa nek ne stavljaš. Ali rekao bi, Florence, ja neću da pucam u ovog čoveka i stao si sa mnom. Rekao bi, želim te u naučarima. Ostani, ne, ostani Florence, ne, ja ti kažem, to ako bih ja imao da modifikujem svoje mišljenje na privlačnosti Snežane Savić, ne, ja znam to je samo iz jednog razloga. Znam ja šta je tebe naložilo na Florence Artman. Činjenica da je bila i uhapšena. A to ne, sve toga to. Sam se, to ja sam daleko pre toga. Ti si baš bolestan. Ja sam već, ja sam ti si baš bolestan. Ja sam još kad je bila samo ja port barol. Ja rekao taj moment ne, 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 ne treba meni bad girl. Ja bad girl sam sebi napravim, od good, uzem good girl i napravim bad girl. Pa onda to ne bi ti bilo loše da uzmeš Snežanu Savić, ti si fin momak, a njoj fali da ju priđu fini. Problem što ih ne vidi. Ne. Kad priđu, jer ono dioptrije. Ići ćemo zajedno na lasersku korekciju. Ima to zbog svoje ljubavne dioptrije koje ima. problem zbog kojeg
bih ja eventualno ljubavne dioptrije. Zbog kojih bih ja eventualno revidirao stav izrečen malo pre. Je zato što mlade ti ja više tehnički. Snežanu Savić, da idemo. Kad ima 90 godina. Ona je sada super riba i baš za tebe odlična. Ne mogu ja si dalje sveme budu do Rikarda Merca. E, mogu ja malo u blicu da vidiš. U blicu je ovaj, teđe to se totalni. Ovaj. To što je Džiberluk, samo prema što veđeš u blicu. Dara Bubamara i moj sin voli brzu vožnju. Ono pa sad ono... Tornjaj se. I moj sin voli brzo, pa da si ga ponudio sporom vožnjom, možda bi voleo sporu vožnju. E, slušaj ovo. Obradovala je sina Kostu prvim poklonom za rođendan, pa je nasljednik dobio od mame mali motor, kad si kupio mali, mali motorin. Motorin, a Dara je ponosno pokazala, volimo brzu vožnju, inače, ona je istog dana pohvalila svojim novom mašinom Porscheom, koja je platila 50.000 evra. Ju, e, kad smo kod Porschea, sinoć, ovi demonstranti, ovi antiglobalistički, tamo, da. Antikapitalistički demonstranti, zapalili salon Porschea izgorelo nešto pun klinac. Ajoj, ljudi moji, pa žali Bože. Ali najbolje, čak gledam snimak ono sa tih peglanja s policijom, levičari, anarhisti, ekipa, društvo i ekipa, i tako u moru onih crvenih i crveno-crnih zastava, jedna srpska, za kralja i otadžbinu. Pa ti... Ko je ovaj car? Šta ko je? Taj što je, ko je ovaj? Taj što je izvezao tih 10 Porschea za koje su rekli su posle spaljeni? Ne, ne, ide znači sve ono crvene, crne, crveno-crne, sve ono nijanse levice. A čovjek ostaje sedne u Porsche da proba. U masi demonstranata jedna ona SPO zastava. Naravno. Ne čak ni srpska. Duh pobune živi. Ne ona srpska kao ova naša sad, Tadićevska, nego ona sa okruglim logom. Znači ona okrugla što piše za kralje i otadžbinu. Spirit of 91. To majstor. Spirit of 41. Kao na speaking of nepripadanje. Harris i Melina Džinović traže novi krov nad glavom. Šta se dogodilo? Pao im je krov nad glavom. Tužno. Danin brat prodaje vilu, Harris ostaje na ulici. Vlasnik luksuzne kuće, slušaj ovo. Hoćeš da Harris živeo zapravo u BG-u, na Vanom Brdu. U BG-u, ali to nije bila njegova kuća. To je kuća brata. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Kuća brata Danice Drašković. Vlasnik luksuzne kuće u elit etilnom delu Banovog Brda u kojem pevač živi s porodicom je Goran Bošković, brat Danice Drašković, koji je odlučio da je proda za 2 miliona evra. Harris je bio u šoku kad je čuo da mora da se iseli iz kuće jer su on i Melina planirali da se s porodicom još dugo tu zadrže. Čekaj, jer su iznemljivali od njih gajbu. Da, znači Harris bio podstanar. Harris kirijaš. Kirijaš. Ajoj, pa sad ne mogu da verujem. Pa dobro, mislim, mlade, ne vidi. Pa toga što nije peder, on je sad, i sad će govori da i nije podstanar. Nije podstanar, vidi, vidi. Pa ja ne mogu da... Nisi ti ja peder, pa da. Nisam ti ja peder. Znaš, neko neki što jesu, ja ti nisam peder. Čoli je teško da se naspava. Onda ovako, šta još imamo? Imamo... Kad si čola, misli, kako da spavaš, realno. Ali da li bi ti spao da si čola? Kaže Suzana... Da bi toliko se ložio na činjenicu da sam čola da ne mogu ni da zaspijem. Da, onda mi ni gaće, on to ne oblači. Suzana Jovanović, supruga Saše Popovića. Majmun je mogao da me ubije. Gde? U šutenak. Kaže ovako, za rođen je dobila od Saše Popovića majmuna. Mm. Ja sam mu taj dan dala krišku jabuke, kome, Saši ili majmunu? Pa majmunu. Kaže, Saši. Pošto rečenci ide ovako, da. Za rođendan sam od supruga dobila majmuna. Ja sam mu taj dan dala krišku jabuke, znači, nije baš jasno na supruga. Na kome se odnosi. A umeđu vremenu smo mu kupili veliki kabel sa granom. Kad vidiš Sašu Popovića, daj mu krišku jabuke da te ne bi ubio. Međutim, njemu ta kriška padne na pod kaveza. Ja se savijem da mu dam da jede, a kako sam u tom trenutku kosu vezala u rep, on me je ščepo i počeo da me trese. Kako me trese majmun? Izlate majmun, otresu. Kaže, kako me trese, tako udara šipke. A ja vičem, pomagaj, pomagaj, majmunu. Sale, I onda je majmun skočio i zadavio Sašu. A kaže, onda je došao. Spaso me, letao majmun. Onda je Sale došao i rekao, dobro, ovaj me, dođi brzo, ovaj me ne pušta, ubiće me. Nagla se smejala Suzana u emisiji Pres Pres. Sam misli tu seljanu kad ti dođe supravo da ti majmun. Hoću da kupim svoj, a čekaj, ko je to Suzana? Petrović. Suzana Jovanović. Jovanović, vidi, to je jako lepo, to je jako lepo. Pesma. Miriše na Heineken, živi kao podstanar, Haris Džinović. Dobro. E, samo ti kažem da je bacila je sve niz reku i poslala u drugi svet. Nataša Bekvalac je bacila krevet u kom je spavala s Ljubom. Dakle, neće ona da fura, samo da vidimo gde se nalazi, da li, gde se nalazi taj krevet. Pevačica odlučila da promeni sav namještaj u svom domu u Dedinju, gde se uselio njen novi dečko Luka Lazukić. To je jedna stvar, znači to je jako dobre. Važno. I bacila je krevet stari, neće taj mođo staro krevetu neće, da vuče. Neće, da, hoće novi da se... Nova romansa na novom zašto? Krevetu. Zašto? Da li je sa prethodnim momkom taj krevet doživeo svoj početak i kraj? Ja mislim da ona ima taj neki fazon da... Taj,
Znači, da svakog svog novog ovog frajera ja. Da, krene, da bude i novi krevet. Krenu od novog kreveta, pa koliko koji posljednji to rasklima. Posljednji KG je doneo posljednji krevet. Posljednji KG neka sljedeći će ja. Biti kupljen u domaćoj IKEA. Sljedeći u domaćoj IKEA. Sljedeći u domaćoj IKEA. Okrenula je, ili možda fejdom u piti. Čekaj, vidimo koji kraj gde je bacio, da možda ga pokupimo. O, to možda je dobro. A nije možda da radiš na ofanja, nego znaš, ako nije to trošeno. Ako su se tako brlo, brzo razišli, ako brzo razišli, oni trošenje. To je nama, plebsu, obično, još 15 godina da, udobnog spavanja. Nego, ovaj, zabava ima i dodatak u Exitu. Žene killersima nudile brak, a ovaj kaže Đule Vnago, šta kaže? Beogradski rock band nastupio nultog dana festivala, mi smo se s njima sreli u backstageu. Ja bi samo ovaj naravno nezapamćen, pošto ga niko ne zapamtio, ovaj koncert grupe Van Gogh koji je bio tako, ja nikad nisam vidio veći trud da se nešto izbegne. Znači to su bile da. Šta su sve ljudi radili samo da ne gledaju Đule ta pre killersa. Pa ne može Đule. To je kopali su oči jedni drugima, ulivali vosak ona u drogirali se. U ovaj noć odno. Samo da ne drogirali se, odavali se, znači no neverovatno šta su sve ljudi samo da ne gledaju ovoga pre killersa, nego najbolji momenat je bio kada su to mi stvarno taj lik je moj idol. Meni jedan bio prilog kao stiže masa polako, kao otvaraju se kapije Exita i neki mali kao ovo je kao šta si došao da viš? On kao, Van Gogh. A to, a vidiš, i onda posle tako vidiš Đule mu daje kesu bombona. Vidiš, ne, vidiš Đule izlazi ono i stoji to i kaže, ajmo sine, da ta tata kupi sladoled. On kaže, tata, ne dire mi idio, peri ruke. Ove, Milinoviću, što je bilo... smo do kraja puta naše nedelje, da. Ove, e sad, da vas podsjetim samo kao što to petkom volimo da uradimo, patreon.com kroz Daško i Mlađa, Vojvođanska banka, PayPal, direktne donacije, omogućite ovaj nama da rad naš tako ovaj, je, da funkcionišemo mogućim i ovaj, vidimo se večeras tako je svi na Exit i sutra na Exit pa i nedelja ljudi ovaj, lepo je vreme temperatura letnja avantura. Na kraju uvijek nešto možete da smuvate na onom DJ Dance Areni kad više niko ne bude znao koliko ima sati. A danas ove, nam je drug Patreon uplatio danas naše, divan, dan, naše dan. Junske ove, ništa pare. Ništa lepše nego Blegle pare, a večeras The Damned, Daško i moj omiljeni band. Samo znači, ću podsjetiti da ih ja mogu podići tek za nedelju dana. Nema veze. Ali nema veze. Ja ću večeras da se zrezati na čekove. Ćemo se zrezati večeras. Ljubimo vas, uživajte u vikendu. Čujemo se u ponedeljak. Da. Ćao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my tra-la-la.